Malo. Hvala vam što ste došli na treći meetup i mi se trudimo da što bolje bude svakim putem, da uvedemo nova predavanja, da to bude kvalitetnije i da što više naučite. I naravno pozivam sve da se prijave, da nam pomognu, da to bude što bolje. Postavljajte pitanja. Hvala Deliju pre svega što nam je omogućio da se skupimo ovde i da nam obezbedi prostor da mi to vama predstavimo. Hvala IT centru, obezbedena nam je prostorija za radionice sutra. Ko se prijavio, neka dođe, ko nije, neka pokuša da upadne ako još ima mesta. Metal e-commerce za osveženje. Jugomedia, mislim da se zove tako. Jugofarm. I Ninet koji je obezbedio vouchere za hosting. Naravno, možete svi da slikate, koristite VPNiš hashtag, šerujte, tagujte, radite šta znate, boostujte, što bi rekli neki ljudi. Šta bi još mogla da kažem, što se tiče ovog, nemam pojma. Evo, za večeras imamo 4 predavanja, u 2 bloka po 2 predavanja. Prvi je Žarko. Žarko će da predstavi CSS na steroidima. Pa pozdravite Žarka. Ako je tu, ako nije. Ovako, a može? Hoće neko? Dobar dan svima. Drago mi je što vas vidim u velikom broju. Sad ću malo da se pomerim, mada ja gde stanem, ja imam da zaklanjam ovaj projekt. Izvinjavam se prvo što morate da stojite, nismo znali da ćete se prijaviti u tolikom broju. Zato je uvijek bitno da se na vreme što pre prijavite, da bismo znali za broj kako bismo mogli da reagujemo na vreme. Ja ću danas da vam pričam malo o CSS-u. Ovo na steroidima, to smo stavili čisto da vas privučem, da dođete, nema veze sa životom, šalim se, ali pričat ćemo. Da, ali u principu pričat ćemo o SAS-u i načinu kako da uz pomoć SAS-a generišete što bolje CSS fajlove. Ja sam Žarko Jović, bavim se pre svega web i grafičkim dizajnom, bavim se front-end razvojem i bavim se grafičkim dizajnom i front-endom u WordPressu pre svega. Znači, ostale platforme mene zanimaju mnogo. Imate tu, a i bit će na kraju moj mail ako želite nešto da me pitate posle predavanja, stojim vam na raspolaganju. Od ovog predavanja, kao i od ostalih predavanja koje mi održavamo, ne trebate da očekujete mnogo, jer koliko god mi da se trudimo, mi ne možemo ovakve stvari da odradimo, ali smo tu da vam damo ideje i smernice, da vas podstaknemo da sami razmišljate i da krenete u nekom pravcu, da sami istražujete teme o kojima mi ovde pričamo. Kao što znate, web u današnje vreme ne može da se zamisli bez ova 3 drugara. To su najbolji prijatelji: HTML, CSS i JavaScript. Skoro svaka stranica danas preko weba, svaka web stranica i danas posjeduje. Znači, server parsuje HTML, pošalje ga vašem računaru, on pregleda HTML, vidi koliko ima CSS fajlova, na kojim lokacijama se nalaze, vidi na kojim lokacijama se nalaze JavaScript fajlovi i ponovo pošalje zahtev i povučete ostale fajlove. Mi ćemo danas da se koncentrišemo na ovog malog plavog tamo, CSS, koji je jako bitan za izgled vaših stranica. U današnje vreme očekivanja od CSS-a su jako velika. Danas očekuje da CSS pokrije jako veliki broj uređaja. Pre svega tu su pametni telefoni, tablet uređaji, desktop računari i sve više i pametni televizori preko kojih možete da pristupate internetu, koji mogu da imaju svoja posebna podešavanja u CSS-u. Takođe, CSS mora da bude sposoban za razne eksperimentisanje i testiranja, da napravite nešto pa da probate da li to radi i tako dalje. Na kraju zaboravite to da izbrišete, to tako ostane i tako dalje. Vrlo je bitno da imate konzistenciju kroz projekat. Znači, onako kako počnete da navodite određene stilove,
u početku, tako morate da izgurate ceo projekat, da sve bude pregledno, jasno i da imate neki redosled kako ćete prvo navoditi. Znači, recimo, prvo krenete od dimenzija, pa onda od pozicije, pa onda od boje i tako dalje. Znači, uvek u tim redosledom. Takođe, od CSS-a se očekuje da bude mali fajl. Da bi se iako su naše internet konekcije jako brze, serveri nisu još uvek dovoljno brzi, dešava se do zagušenja i ne mogu tako brzo da isporučuju fajlove. Zato je vrlo bitno da CSS fajlovi budu što manji. I naravno, uvek je potrebno, kad se pita koji je rok da se nešto uradi, bitno je što pre da se odradi, znači rok za juče. CSS sam po sebi može biti zabavan, ali fajlovi, kao što smo rekli, postaju sve veći, kompleksniji i teži za održavanje. Stoga je autorstvo CSS-a od velikog značaja da na što bolji način napravite vaš CSS fajl. Kod mnogih programiranja, pa tako i kod CSS-a, koji u suštini nije programiranje, već to samo zapis, morate da vodite računa o dva principa, to su dry i kiss. Kiss znači keep it simple, stupid, a dry don't repeat yourself. Keep it simple, stupid se odnosi na to da nešto što možete da odradite sa što manje redova koda, da to odradite na taj način. Ne smete gomilati vaše procedure u CSS-u, ne smete gomilati, recimo ako vidio sam neki ljudi stavljaju vid 100%, height 100% i tamo gde nema potrebe da se to stavi. Ili recimo stavi display blok na onim mestima gde nije potrebno da se stavi display blok, jer su svi divovi već u display bloku već negde napred navedeni. Don't repeat yourself, takođe, ako ste već, probajte da iskoristite što više onoga što ste napisali. Da ne bude da džave pišete, da duplirate. Ako ste negde definisali nešto, probajte da refaktorišete to i da iskoristite to što ste napisali. Mene ova slova podsjećala na Nutellu, pa sam bez veze stavio Nutellu. Sada, pošto to sve je bilo veoma teško da se isprati, neki ljudi su tamo 2005. godine odlučili, ajmo sad mi to nešto da promenimo i da vidimo na koji način mi možemo da olakšamo stvaranje CSS-a. I njihova ideja je bila da fajlove neke koje imaju i uopšte neki zapisi iz CSS-a da na neki način puste kroz neku aplikaciju, kroz neki sistem i da na kraju dobiju gotov CSS. To je bila ta ideja, a oni su se razdvojili u tri grupe i napravili su SAS, LESS i Stylus. To su tri osnovna preprocesora koji se koristi dan danas i mogu da vam kažem da se vrlo se malo razlikuju, veoma su slični običnom CSS-u i vrlo su laki za savladavanje. Mi ćemo se danas fokusirati na SAS, to je skraćenica od Syntactically Awesome Style Sheets. Znači, to su CSS fajlovi koji su sintaksički ispravni, kratki i jasni. Za razliku od CSS-a, koji je dosta dosadan, te kucate, pregledavate kako izgleda vaša stranica u brauzeru, pa onda kucate pa razmišljate koji div se gnezdi u koji div, pa kako da izvučete i tako dalje, SAS je mnogo zabavniji. Zašto? Zato što on ima neke opcije koje CSS nema. A to su promenljive, transformacije, ugnježdavanje, proširenja, operatori i različiti miksevi. Tu su još neke stvari, ali sam vam ovde naveo te neke osnove. Kada pričamo o SAS-u, postoje dve vrste sintakse. SAS sintaksa, koja je prvobitna sintaksa koja je nastala, i SCSS sintaksa, to je novija sintaksa. One se razlikuju po tome što SAS sintaksa, oni su bili možda previše optimistični tada, pa su pokušali da izbace i zagrade, pokušali su da izbace i tačku zarez. Već je kompiler koji je kompajlovao ceo SAS file znao da se redovi koji su napisani za klasu iznad da se odnose baš na nju samo po uvlačenju. I to je stvaralo jako velike probleme, zato što su programeri često, developeri su grešili i oni su često dobijali loše fajlove na izlazu. Onda su kasnije morali da vrate tačku i zarez i vitičaste zagrade da bi se znalo koji opisi pripadaju kojim selektorima i kod SCSS-a nije bitno da li su vam ove komande uvučene ili nisu, dok kod SAS-a je bitno. Neki ljudi i dan danas koriste SAS i možete to da birate prilikom kompajlovanja koji metod da koristite. Inače, bitno je samo da napomenem da je validan CSS fajl
uvijek i validan SAS file. Zato što vi možete u vašim SAS failovima, to je u SCSS, da pišete čist CSS i on će biti validan. Ne očekuje se, znači koristite SAS funkcije samo tamo gdje je vama neophodno. Prvo ćemo početi od promenljivih. Promenljive su jako bitan deo u SAS-u i one su te koji su, ja ću se malo pomeriti da vidite vi, i one su te koji su donele najveću revoluciju u stvaranju CSS-a. Kao što vidite, znači, ako stavite ovaj znak $, i stavite neko ime koje ne smije da ima razmake, naravno, kao ime promenljive, vi možete da definišete, evo tamo piše boja glavna, pa trojke naređene. Znači, mi smo toj varijabli, definisali smo je i dodelili smo je da je to ta boja. Također boja linkova, to je ta boja. Mi to definišemo negdje gore u SAS failu i onda možemo to kasnije da koristimo. Evo vidite, znači moja klasa, pa stavite color, boja glavna i on će znati da povuče prilikom kompajlovanja, da povuče koja je to boja, da nađe tu promenljivu i da primjeni to. Ovo je izlaz tog SAS faila, znači ovako ćete dobiti u SAS failu. Imate promenljive, dole se koriste promenljive i on ih kompajluje u CSS. Također, kod promenljivih možete da koristite raznorazne transformacije. Ovdje ćemo pokazati transformaciju boja. Da recimo dizajner zada neku boju i imate neka 3 elementa, neki treba da bude svetliji, neki tamniji i neki put dizajner hoće da vam kaže vam koje su to 3 boje, neka tamnija, neka svetlija. Međutim, kada korisnik sam bira boje, vrlo je teško da vi odredite druge boje. Kada recimo u podešavanjima negdje treba on sam da izabere boju koja će da se prikazuje. Ili recimo kada dizajner vam samo da osnovnu boju ili želite da uprostite stvari, da samo radite stvari na osnovu osnovnih boja. Tada imate definisanu varijablu, recimo color secondary, koju možete da koristite i na ovaj način. Znači imate transformaciju lighten koja će vašu osnovnu boju izračunati da bude svetlija za onoliko koliko definišete ovdje. Ovdje je 20% i on će izračunati posle u CSS-u da je to ova boja. Možete da potamnite boju, isto recimo za 20%, to bi bila recimo ova boja. I na taj način možete da koristite promenljive. Možda vama se sad čini da ovdje ima više koda u SAS-u nego u CSS-u, međutim zamislite kad vi imate ovdje samo jednu promenljivu i malo koda. Međutim, kada pišete vi možete da imate mnogo, da te promenljive primjenjujete na jako puno mesta. I onda dolazite do konzistencije i do lakšeg održavanja koda promjenom samo jedne varijable. Znači, ako varijablu promenite gore, on će promeniti prilikom kompajlovanja na svim mestima. Ovo je također još jedan prikaz transformacije boje. Znači, darken i lighten, evo vidite, to je osnovna boja. Jel ima ovdje laser neki? Ne. Znači, imate originalnu boju, imate posvetljenu za 10%, imate zatamljenu za 10% i tako će boje izgledati. Također možete da zasitite boje kod zasićenja, znači imate originalnu boju, zasićenu i dezasićenu. Također možete da menjate i njenu nijansu. Developeri se često muče sa RGB bojama, gdje morate tačno da definišete, pa onda uz pomoć varijable da odradite. To možete i na ovaj način, RGBA, i da stavite koja vam je osnovna boja. On će to sam preračunati u RGB i možete da dodate alfu, to jest prozirnost, koliko će vam elementi biti prozirni. Ovdje možete naći više da se igrate s tim bojama, to ćete vidjeti, poslije ću vam dati i slajdove. Ugnježdavanje je također jedan od veoma bitnih aspekata SAS-a. Recimo, vi ste ranije ovako pisali vaš CSS. Znači, stavite main kao glavni element, ID stavite main pa main paragraf, red box koji se nalazi u okviru paragrafa. Vi ste ga tako pisali. Međutim, vi sad možete to da ugnezite ovako, kao na levoj strani ovdje, i on će znati da sam vodi računa o selektorima i da sam ispisuje. Vi to možete da složite jako puno, da imate više tih nivoa koje ćete ići. Znači i onda, šta zapravo vi dobijate? Vi dobijete to da na jednom mestu imate, kao u HTML-u što ste imali da ugnezite jedan element u drugi, tako i ovdje ugneždavate SAS u nekom drugom elementu. Također, sem ugnježdavanja mogu elementi da se nadovezuju i umjesto da pišete ovako hover, vi tačno tamo, evo ovdje, to je ova komanda ovdje,
on će znati da šta vi želite da odradite sa tim and pa hover. Onda će on napraviti još jedan red gdje će staviti a dve tačke hover i na taj način možete da napišete svoj CSS. Proširenje. To je ono što sam napisao, znači nemojte da se ponavljate. Ako u jednom mjestu napišete i definišete jedan selektor kako će da izgleda, imate recimo ovo je konkretno kod neke poruke koja treba da izbaci korisniku i onda sad imate osnovnu poruku kako treba da izgleda, pa sad kako ta poruka treba da izgleda ako je uspešno određena operacija ili ako je greška ili ako je neko upozorenje. Znači vi ćete uz pomoć komande extend da ponovo preuzmete od gore sve elemente i plus ćete dodati recimo kod ovog CSS dodat će on border green. Na taj način štedite jako puno vremena i onda dobijete ovako. Međutim, on je dovoljno pametan da shvati šta vi hoćete, pa će on naređati ovdje sve te selektore da bi vam kod bio manji. Medija, svi pretpostavljam da radite, kada radite responsive i jako je bitno da radite responsive, pre svega mobile first. I vi sad hoćete recimo, ovako ste neku profilnu sliku, ovako vam se prikazuje, znači obično ovako recimo na mobilnim telefonima, ovako na nekim velikim uređajima. I sad uvijek ste morali tako da potpisujete. Međutim, sad možete to i drugačije da radite. Vi možete na jednom mjestu da odredite, da napišete koje su vam to prelomne tačke gdje će se vaš dizajn lomiti i gdje će koristiti druge parametre. I možete ih koristiti ovako. Opet kažem, možda ovo previše informacije, ali budite sa mnom, ne trebate da upamtite sve, samo da vidite koje su to mogućnosti. Znači, vi možete varijable da definišete tačke gdje se lomi i onda će on da koristi to svuda. Međutim, postoji još jedan lakši način. To je definisanje string varijabli. Vi možete neku varijablu da definišete, recimo stavimo neku font varijablu i stavimo neki string na kom želimo da se prikazuju taj CSS na koji mi kucamo, na kojim uređajima je validan. I recimo kažemo only screen i max width 320 i onda pišemo ovako. I onda će on, možete u svim selektorima koje pišete, recimo profilna slika, možete da ubacite ovo media font. Kad stavite ovako sa tarabicom pa u zagradama, onda će on ceo ovaj izraz da izbaci, znači kompletan ceo string i onda ćete dobiti ovo na kraju. Tako da uvek, recimo kad pišete header, onda pišete header ovako izgleda. Na mobilnim uređajima izgleda ovako. Samo stavite font, izgleda tako. Stavite tablet, izgleda tako. Znači definišete ovo za font, tablet, desktop i tako dalje i onda ih svuda koristite ovako i možete ih koristiti svuda po SAS-u da ubacujete kako će taj element. I onda ne morate posle da idete do tog dela gdje ste pisali media query, kako će da vam se prikazuje na određenim uređajima, nego vam je sve u svakom elementu. I ja sam istraživao malo na tu temu i izgleda da više nije bitno koliko imate media query, a to ne opterećuje browser. On je pametan da to sve skopči. Možete da koristite bukvalno u svakom selektoru, možete da koristite media query. Također postoje operatori kod SAS-a. Možete da sabirate, oduzimate, množite, delite i da računate ostatak. Znači, to nismo imali ranije u CSS-u, sad možemo i te stvari da radimo. Evo pokazat ću vam primere. Recimo, hoćemo da izračunamo nešto da zadrži taj isti odnos, 600 piksela podeljeno sa 960 puta 100 i dobijemo recimo ovako neku operaciju koja je nama potrebna. Ili možemo ovako isto dole da izračunamo. Znači, možete bilo kakve računske operacije da radite. Međutim, SAS u nekim segmentima ne radi baš najpametnije. Tako da recimo ako stavite mešanje jedinica, to je svakako babe i žabe mešanje, to nije baš najbolje. Znači morate uvijek da imate iste jedinice i to se podrazumeva. Također ne smete da duplirate jedinice. Recimo ako 5 piksela puta 2 piksela, on će na izlazu dati 10 px. Znači malo se zaglupi. Također kod deljenja, recimo na izlazu se dobije isto 10 piksela kroz 2, pa morate da stavite u zagradu. Ali to ćete vi tokom rada vidjeti i morate stalno paziti šta dobijete na izlazu dok se malo ne uhodate sa SAS-om. Miksevi su jedna od najzanimljivih stvari u SAS-u jer su to jedne prave male funkcije. Vi napišete ovako jedan kod i onda ga ovako inkludujete i onda možete da ga koristite svuda kroz vaš CSS. Ovako dobijete na izlazu, kada recimo ovako definišete paragraf, ovako dobijete na izlazu definisano. Međutim, to i nije nešto spektakularno sve dok se ne uvedu varijable i sve dok ne uvedete u argumente. Tada
miksevi postaju prave male funkcije. Evo recimo, ovdje smo naveli ulazne argumente, boja i veličina, koju koristimo kroz tu našu mixing funkciju. I kad pozivamo tu funkciju, navedemo recimo green i 12 piksela i on će to zameniti tamo gdje smo mi stavili te varijable i na izlazu ćemo dobiti ovako. Ja ću vam sad pokazati ovaj malo komplikovaniji primjer, koji recimo ja koristim prilikom izgradnje linkova. Napišem ovakvu funkciju, to jest mixin, gdje definišem kako će mi boje biti obično, kako kad je link već posjećen, kako kad neko prelazi mišem preko njega, kako kad je link aktivan. I napišem ovakvu funkciju i onda recimo obične linkove ovako pozivam. Recimo stavim neke boje koje god dizajner bude želeo, orange, blue, yellow, nebitno. I onda će on zameniti svuda tamo gdje sam ja stavio te boje. Onda recimo za footer, ne moram opet da prekucavam sve kako sam prekucavao ranije, da za footer opet to isto radim. Nego samo pozivam opet taj mixin i on će isto izbaciti na kraju. Na taj način, šta sam ja dobio? Dobio sam to da mogu izmenom tog mixina da sve dugmići, sve linkove u celom projektu mogu da menjam. Ako recimo hoću da mi svi imaju border, ako hoću da svi imaju, ne znam, neku tranziciju, znači neku animaciju ili bilo šta kad se pređe preko njih, na taj način mogu to da kontrolišem. SAS podržava i petlje, bukvalno kao neki mali programski jezik. Vidite ovdje je prikazana for petlja, gdje on može recimo, ovdje je prikazano kako jedna varijabla ide od 1 do 8 i ona nešto radi, 8 puta. Tako da recimo ispisam samo ovako male funkcije, to je samo ovakvog malog koda. Prilikom kompajlovanja vi možete da napravite ceo vaš sistem za pozicioniranje. Znači ceo jedan grid možete da napravite kako da pozicionirate elemente. I onda samo menjate malo procente, tu igrate se i onda možete da pravite i više kolona i manje kolona i tako dalje. Pored for petlje postoji i while petlja koju isto možete da iskoristite. Znači ona okreće ceo taj ciklus sve dok vam se neki uslov ne ispuni. Recimo mi smo ovdje stavili sve dok je ova varijabla veća od 0. Radi to. Znači on sad krene, prva varijabla je 4, da li je to veće od 0? Jeste. Onda ide i ovdje smanji, sad je ona 3. Da li je veće od 0? I dalje jeste. I tako ide sve dok ona ne bude 0. I onda dobijemo ovako nešto. Znači možete i za tako neke stvari da koristite. Komentari su vam već poznati iz CSS-a. Možete ovako da napišete blok komentara i oni će se pojaviti u CSS fajlu baš tako kako ste ih vi napisali u SAS fajlovima. Međutim, ukoliko želite da vaši komentari ostanu i u SAS fajlovima, vi možete da sa 2 ovako kose crte napišete nešto i to će ostati u vašem SAS fajlu za neke vaše potrebe interne i tako dalje. Također vi možete, ako ste negdje nešto promenili, nešto ste zaglupili, onda komentarišete tu zašto ste to promenili, ovdje sam nešto zeznuo i onda sam morao to tako. Znači to će ostati u SAS fajlovima, neće to ići u CSS-u. Uvoz. Ovdje stvari postaju dosta zanimljive. Kada ste vi pisali CSS, uvijek ste imali jedan fajl. Kod SAS-a vi možete da koristite neograničeni broj fajlova. To je vrlo velika prednost. A na izlazu ćete dobiti samo jedan CSS fajl. Recimo, ovo je osnovni fajl, base CSS, koji poziva onaj fajl tamo, to je recimo neki reset.scss, ne mora da se dodaje ovdje tačka, on zna automatski da treba da uveze taj dokument. I onda sad želimo prvo da resetujemo neke elemente, da vratimo na 0 i tek onda da nešto odradimo. Znači, uvezemo. Koja je razlika? Vidite da reset ima donju crtu ispred, a base nema donju crtu ispred. To SAS kompajlerima govori da taj fajl ne treba da bude samostalno kompajlovan. Znači nećete imati reset.css na kraju, nego on zna da je to fajl koji se negdje uvozi i on njega ignoriše. Međutim, ovaj fajl base koji nema donju crtu ispred imena, on će biti generisan u base.css. Sad ovo ja sam probao, međutim ovdje ne radi ovaj video. Ali evo recimo primjer underscore teme, kako je kod underscore teme organizovan SAS direktorij. Imate osnovni style SCSS koji poziva u svakom od ovih foldera, imate skoro isti naziv SCSS fajla i onda ovaj style CSS poziva svaki od tih njih glavni. U svakom od foldera ima po nekoliko fajlova. Oni su jako mali, po par redova, ništa to nije komplikovano, ali su ljudi odlučili da od starta sve to razgraniče. Recimo u formama, tu su vam i dugmići, tu su vam izgled formi, tu vam je znači sve što vam treba.
U Mixins tu su vam te funkcijice male koje možete da dodate i ima ih samo 3 u tom početnom fajlu, ali cilj je da vi kucate i da ih stavljate. Ako imate vaše miksine i vaše funkcije, kao što sam vam malo pre pokazao za linkove, cilj je da ih stavljate tu. Ono što je vezano za navigaciju stavljate u folder navigacije. I ovde ste vi definisali, svi imaju donju crtu ispred, nijedan od njih neće biti generisan u CSS, samo ovaj style. On će jedino biti generisan u CSS i pokupit će sve to što ste vi pisali. Postupak rada. Po meni savjet neki je da imate svoje fajlove u temi SAS fajlove, koje na vašem lokalnom računaru konstantno generišete i proveravate, znači generišete CSS. CSS obavezno uvozite preko functions.php, znači nikako u headeru, znači samo preko funkcija uvozite i tako razvijate na lokalu. Kad ste zadovoljni nekom promjenom koju pravite, obavezno trebate to da pošaljete na Git ili na neki versioning sistem, ali Git je u suštini standard. Nebitno da li je to GitHub, GitLab, Bitbucket, šta god koristite te stvari, jer je editovanje direktno na serveru skroz zabranjeno. Kompiliranje. Za kompiliranje možete da koristite par nekih alata. Ovo su recimo alati koji se koriste preko komandne linije. Oni nisu baš tako user friendly, ali ih mnogi developeri koriste jer su njima brži za rad. Možete SAS i Ruby se instalira na vašoj mašini, onda možete tako, možete uz pomoć task runnera kao što su Gulp, Grunt ili Node Packet Manager. To je sad najnovija neka varijanta. Za nas početnike, nama su potrebni alati gde možemo mi da vidimo, gde ima korisničkog interfejsa i gde mi možemo lepo da uvezemo naš SAS folder, podesimo gde hoćemo da dobijemo CSS fajlove i on će automatski da gleda naš SAS folder. Čim vi pritisnete save, znači kucate u nekom CSS fajlu, pritisnete SCSS fajlu, pritisnete save, znači Ctrl S, on će automatski da shvati da se neka promjena desila i ceo folder će ponovo da generiše. Po meni ja preporučujem Koala App kao besplatan alat i kao jedan od prilično dobrih alata za početak. Znači probajte Koala App, instalirajte i vidjet ćete na koji način možete da radite sa SAS fajlovima. Problemi. Znači mogu da nastane par problema prilikom rada sa SAS fajlovima. Recimo vi krenete da radite preko SAS-a, generišete CSS preko SAS-a i dođe neki developer koji treba da uleti samo na par sati nešto da sredi umesto vas ili vi niste tu i tako dalje. I on uzme vaš generisani CSS i izmeni ga, ubaci recimo 20 linija koda. I to deluje super, to je sve na front-endu super. Onda vi nastavite da radite ili neki drugi developer koji zna o čemu se radi nastavi da radi, otvori SAS fajlove, izgeneriše CSS, međutim developer je direktno u CSS-u menjao i to će biti prepisano, sve te promene. Znači, ukoliko ste neki projekat počeli da radite preko SAS-a ili nastavite preko SAS-a ili se skoro više nikad nećete moći vratiti osim uz velike muke. Takođe, editovanje direktno fajlova na serveru je veliki no-no. Znači, to se ne radi, M zbog mačića, M se ne radi zbog toga što ćete imati jako velike glavobolje. Međutim, ja sam vidio da neki ljudi stalno, to je profesionalni developeri, rade iz editora u WordPress panelu, a to je još veći greh. Nema kopije, nema ničega, znači ako padne server, gubi se sve što se izmenilo. Znači uvijek radite na lokalu, gurajte vaše promene na Gitu, naučite se da radite sa Gitom, naučite se da radite sa SAS-om. Vi ćete sada možda i od vas same sebe očekivati da odmah krenete da radite sa SAS-om, da vaše očekivanje budu jako velika. Međutim, nećete moći to tako odmah da radite. Po meni je najbolji savjet da podesite celo vaše okruženje da radi da kompilira fajlove, krenete sa jednim fajlom i pišete običan CSS. Krenite da pišete CSS, on će se kompilovati baš onako kako ga pišete, on će se kompilovati u CSS. Pa polako uvodite varijable, prvo znači promenljive uvodite, pa ugnježdavanje, pa miksine i tako sve redom. I naravno puno vežbajte. Ja sam u suštini završio moje izlaganje, sad ako imate nekih pitanja, volio bih da čujem, a imate moju mail adresu gde možete da mi postavite neka pitanja ukoliko želite. Da li ima nekih pitanja? Nisam valjda bio dosadan toliko, a?
Hvala vam onda na pažnju. Naš prijatelj iz Beograda, Milan, ide sledeće predavanje. Temer Review Team. Milane, a Milana nema, naravno. Milane, mislim da vredno bi bilo, mislim. Ja još čekam pitanje ovdje. Pa Žarko to odmah to ubrzino. Kaže Milan, jer mislim zazvani. Gari, da, izvinite, malo su mi zbrzali tamo, nisam očekivao da će bude baš najavili u 7:10, ali nisam očekivao baš u 7:10, bar 7:11, jer je ta. Da, evo je prva tema što sam ja krenuo, cela ova priča, pored ovog community-a, ako ste bili na prvom meetupu, pa što smo pričali kako da se uključiš u zajednicu, kako sve. Ima ova fenomenalna stvar, to je kako da naučite vi WordPress malo taj neki coding malo bliže da uđete, ali na neki, da kažemo, soft način. Znači da ne bude to odmah, kreneš, odmah čačkaš nešto tamo po kodu, odmah update, odmah pukne, odmah instaliraš tamo, vrištiš kako je WordPress đubre, nego da uđeš lagano i kažeš, ok, ajde ja sad imam WordPress org nalog, želim da pričam, želim kao da malo naučim nešto više o tome, želim da radim teme, jer imam i dalje drži srpski san da pravimo premium teme i da to prodajemo. Ako želite da se bavite community-em i da uđete na neki način sa nekim guideline-ovima kako zapravo bi stvarno trebali da pišete te WordPress teme na neki, ajde kažemo, pravilan način, sa svim nekim tim pravilima i čime sve ne, ući i baviti se reviewom neke teme je fenomenalan način. Znači, ne morate vi uopšte da sad dođete i odmah tamo da krenete da vrište kako je ceo svet čudo, kako ste vi najpametniji, polako. Vidjet ćete na nekim najboljim praksama, nekim greškama drugih ljudi, kako zapravo možete vi lagano da naučite i da uđete u sve teme. Mi smo generalno sada na nekih 26-61% WordPressa i za vas koji recimo se lome, da li da se malo dublje uključe u WordPress, mislim da je prava stvar i da bi trebalo da krenete, da mu date šansu makar. 26, skoro 27% svih sajtova trenutno trči na WordPressu. Znači, i dalje ono što je još bitnije od svega toga je što mu i dalje ta neka kriva i dalje raste. Trenutno još što i plus svega toga što mu trenutno ne vide neku, ajde kažemo, komparatora, nekog pandan, nečemu bio nešto Ghost, nekog kratko, bilo je svuda nešto, bio neki buzz kao je bit će Ghost će da ga pregazi, međutim, slabijem, što bi rekao moj drugar iz Kruševca. Znate da je WordPress open source i ceo ovaj sad stanje celog WordPressa i ovo sve što je trenutno sada i eto što su neki ljudi isti kao i vi sada ovde doprineli, ti kontributori, znači ti sad kao doprineo tom open source-u. Kada mene pitaju zašto uopšte radim ovo i zašto se bavim kao open source, zašto ne sednem negdje i radim neke premium teme, jednostavno nije mi neko premium tema, neki premium, ceo taj biznis, ceo taj model, meni neko nije bliži. Mnogo mi je normalnije ovako da se bavimo ovim community-em, da malo krenemo, putujemo po Srbiji, da putujemo malo negde, držimo neka predavanja, pričamo s ljudima i tako da učimo. Zato, eto, kroz taj neki contributing, ja sam ušao u WordPress. Ako sad mislite da sam ušao neko kao davno, zapravo i nisam, to je vidjet ću sad kroz par slajda kako sam zapravo počeo. To je možda poslednjih 3-4 godine se bavim kao sad malo aktivnije u svemu tome, a u WordPressu samo 2007-2008. Tako da, obično je ovo pitanje i to dobijem stalno. Zašto? Zašto ti kao, zašto se cimaš toliko? Zašto ti kontributuješ? Zašto toliko radiš kada to košta? Znači, ono, kada tipa nije baš lagano i ne može baš svako da priušti, možda vam zvuči glupo, tipa da zapuca 200 km u jednom pravcu da dođe da bi popričao sa bilo kim i da upozna možda ono, ali ja sam našao da je to meni dosta pomoglo i ovo je neki način na koji ja vraćam WordPressu. Znači, kao, evo, došli smo sad ovdje, držimo predavanje, verovatno i izdružimo se. Nisam gotovo, mislim, nikom ni znao iz Niša zajednica, osim Ivana Ninat, koji je i par drugara, Slobe, Dragana, koji su baš se upoznali sa njima na nekom kampu. Još čudnije je priča da sam dečka koji je trenutno glavni kontributor od Srbije za WordPress, Milana Dinića, koji je iz okoline Kruševca, upoznao u Holandiji. Tako da, baš zbog toga što smo kao negde putovali, nešto videli, posjetili neki kamp, smo upoznali neke ljude baš iz Srbije. Kada ti hoćeš da nešto doprineseš nekom open source projektu, hoćeš da to uradiš, hoćeš da posvetiš neko vreme, to vreme nije malo. Znači, da vam ja sad ovo ne lažem kao je, znaš, 5 minuta dnevno nije, za 5 minuta malo stvari možda naučiš. Ali ako kogod ti želeo da uđeš u
neki sistem, morat ćeš malo više da tu posvetiš, da kažemo, vremena. I stvarno oduzima neko vreme, ali ja verujem, pre par dana, prekjuče zapravo, mislim da smo bili u Indiji, da smo držali predavanje, nekih 40 ljudi je tu bilo i bilo je u fazonu kao, ako nešto hoćeš, bilo je ono pitanje standardno, verovatno možda i neki od vas muči, kako da počnem. Ako hoćeš nešto da radiš i misliš da je ovo cool, a statistika kaže da je ovo isplativo, mislim, i da je isplativo da ima, Milan je već pojao prvu kiflicu. Bravo. Da je ovo isplativo i od ovoga stvarno može da sad kažemo živi, normalno, da hoćeš da posvetiš WordPressu, nije baš neko na početku, nije malo vreme, morat ćete da neko pozamašni period vremena posvetite, što kaže uvek ali, imate to što vi ćete tako da naučite. I ako hoćete da uđete u WordPress i hoćete se bavite nečim, morate se cimati oko toga. Znači, nema neke recepta, nema shortcuta. Možeš ti da dođeš i da gledaš neki tutorial i ono sve, ali dok ti ne sedneš i odradiš taj kod sa tim likom koji je tu sedeo, koji je odradio milion puta to, on je to iz glave izbacio. Ti moraš ti prođi kroz prste. I ja sam to shvatio kada sam malo ušao u sve ovo, da sve ti to možeš da oslušaš, sve to možeš da oslušaš teoriju, da je to cool, da je svako kao neki studio uspeo, imate ono edge case-eve da tipa ovaj premium shop je uspeo ili ovaj pojedinac je uspeo, ali vi nemate iza toga koliko je on se sati proveo instalirajući WordPress, baviti se čime, baš kao WordPressom, ali kažemo specifik. Ovo je otprilike moja neka priča o tome kako sam ja počeo tim nekim početcima i ja vas pozivam da probate. Znači, samo da probate kao, ajde da vidimo. Znači, probaj, a koliko god imaš vremena, koliko može god vreme, novac da ti dozvoli, probaj. Zovemo se Team Review Team i to je jedan od timova koji je trenutno na WordPress.org-u. Znači, WordPress.org ne .com, nego .org i WordPress.org je ova zajednica. Znači, ovo što ste vi sada ovde i što ovi fenomenalni ljudi ovde su organizovali i predavanja, kameru, projektor, prostor, sve, to je deo community tima. Imate, recimo, ovaj tim koga ja gotivim, zašto vidim koliko se ljudi razbijaju od posla. Team Review Team, imate Core Team, ako želite, recimo, nervira vas navigacioni meni u WordPressu i hoćete da ga nešto promenite, da čačkate. Imate i takav tim, imate Design Team, imate Mobile, imate 1000 timova, ali samo prvi korak vam je napravite WordPress.org nalog. Ovo je, znači, kažem, neka moja početna priča i ako ste gledali Mućke, a verujem da jeste, kao to je onaj Albert, kao stric Albert, kao during the war, kad on krene nešto priča, ali to baš i nije toliko dugo, kao da ja sad idem, kao ja kad sam bio klinac, mašto sam u WordPressu, nisam. Bilo je otprilike WordCamp Europe 2013. To je bio prvi kamp koji sam ja pohađao. Nisam nije pojma ni šta je. Bio sam generalno u Norveškoj i Portugalac mi je pričao kako je zapravo WordCamp cool. Čovjek s Novog Zelanda mi je pričao da ima jedan Milan iz Srbije koji kao kida kako radi pluginove i svašta nešto. To nisam bio ja. To je Dinić. I kao krenuli smo, ajde kao u Holandiji, tamo je zapravo sve i krenulo. To je Portugalac koji mi je preporučio, inače neki čovjek koji je nebitno, priključio se firmi kad ja, pa smo bili kao pajtosi. I on mi to pričao kao kamp ti je strava. Znači, vi sada hoćete da razmišljate da hoćete da pohađate neku WordPress konferenciju. Trenutno najbliža vam je 22. oktobra u Sofiji. Znači, to vam nije vam daleko. Koliko ima? 200 km, recimo, manje više. Imate 300? Nema 300 iz Beograda, ima 390, brate. 300, ko da je više, ko da je... Ne, šal na stranu. Znači, ako želite neku konferenciju koja vredi, znači ovo je sad moja preporuka, Bugari su u sve ovo ušli mnogo jače i mnogo bolje od nas, organizovanije, zato što imaju podršku malo više države nego mi. I onda oni su malo više ranije krenuli sa meetupima i sa kampovima i jedan od stvarno kvalitetnih i predavanja i svašta nešto bit će baš u Bugarskoj, tako da razmislite. Meni je Camp Europe sada kada razmislimo, pored svih ovih WordCampova koje sam pohađao, da kažem, definitivno omiljeni. I pa odmah posle Beograda. Beograda prošle godine koje smo organizovali, zato što kao probali smo tu led i razbili smo se koliko smo radili na toj ideji. Tako da, ako volite WordPress i želite se baviti ovime, pogledajte WordPress TV ako niste čuli. Znači imate wordpress.tv i imate sva predavanja sa svih kampova, otprilike treba da budu tamo.
I ovo je predavanje koje je skroz bilo cool i tada zamislite mene koji sam ja na prvom predavanju, na prvom kampu zapravo, i ukačim jedno od ovih predavanja. Ovo Yoast, verovatno koristite njegov plugin, to je pre bio Yoast SEO, WordPress SEO, sada je pre bio, kako bi još bilo puno ime pre? WordPress SEO, nešto sad je samo, nebitno. Tako da, ovo je fenomenalna priča o tome kada radiš na nekom open source-u, šta ti zapravo ulažeš, šta dobijaš. I to je mene otprilike kupilo. Znaš, ja sam malo povodljiv i kad mi čovjek nešto prodaje, ja ga obavezno to kupim. Tako da, otprilike, ovaj mi je to nešto ponudio, rekao kao, znaš, cimaćeš se, to je open source, da znaš, uložit ćeš gomilu sati, ali to će ti se vrati. I onda stvarno priče ima, ali i cimao sam se. Takođe, još jedno predavanje sa tog kampa, kada odete na WordPress TV, potražite WordCamp Europe, imate No Tak, i to je za sve vas koji radite sajtove za klijenta koji voli da čačka neke stvari po WordPress adminu, i on je prilike odradio tada još predavanje o tailoring WordPressu. Znači, ko želi da malo uđe u celu materiju, vidjet ćete to. Svaki WordCamp ima sa sobom vuče i neki Contributor Day. Contributor Day je fenomenalna stvar ako vi želite, pored nekih malo bitnijih faca, da sedite i da programirate. Ono što je prva stvar, što kažu ljudi sa našom zajednicom i sa ovom oko WordPressa, što svi hoće da pomognu i posebno ljudi po kampovima žele da pomognu. Ja sam otprilike sedeo tada prvi taj Contributor Day i pored mene sedne baš isti ovaj lik Yoast i vidi ja otvorio tamo jadan digao WordPress i ono nešto, tu čačkam nešto. I on sedne pored mene, inače ja sam bio fan i dalje sam. I on sedne tu pored mene i kao u fazonu, kao na čemu radiš, kao treba pomoć. Nisam mogu da progovorim dok nisam malo se pokupio. I znači svaki taj Contributor Day ti nosiš laptop, nosiš svoj laptop, isto u Sofiji je, subota je konferencijski dan, a nedelja taj Contributor gde svi okupimo pa ono kao sa svojim laptopima čačkamo WordPress, podelimo se u timovi i to sve radimo. Tada je prvi put kada sam ja zapravo nešto doprineo WordPressu. Kada kažem doprineo, skupilo se 4 Srbina oko stola i svađali smo se kako će prevedemo developera. Znači, to je stvarno, verovali ili ne, svi rade u nekoj tišini i čuješ tamo naš četvoricu koji se prepiremo, da li je to programer, nije programer, da li je to građevinac, nije građevinac i tako nešto, lupali smo neke gluposti. Krenuli smo prve te neke prevode i tu smo sve kao ušli, bilo bi cool da mi sad malo kao pojurimo zajednicu, tada smo odlučili da ćemo da pojurimo zajednicu, 2013. recimo, oktobar. I ako sam ja mogao da taj neki prvi doprinos open source ili šta već odradim, znači to je bio neki sitan prevod, iskreno jako sitan. Sad kad razmislim koliko sad vremena posvećujem, koliko sam tada, znači to je bilo stvarno mizerno, svako može da uradi nešto. Znači ako hoćeš da naučiš, ako želite, da li želite da budete, da li želite čisto ste došli zbog fenomenalnih kiflica. Milane su dobre, Milane? Ne, šalim sad na stranu. Ako želite da zagrebete, prilika na kampovima i ovo je fenomenalna isto prilika što imate meetup koji je super organizovan i super posvećen u svom gradu, što ne morate da putujete, što ne morate cimate da biste videli neke ljudi iz WordPress sveta, možete da doprinesete svemu ovome. Ono što je fenomenalna stvar sa WordPressom je da mu treba svuda pomoć i sve što vi uradite, sve što pomognete, sve se računa. Znači, svaki vaš doprinos se računa. Bilo to da je, recimo, nama sa srpskim, generalno WordPress kao WordPress je prevedeno 100% i popularniji pluginovi su prevedeni. Sve na vreme, ako ste member Facebook grupe WordPress Srbija, vidite da neko zakuka tamo za WooCommerce. Kao ili ima neko prevod ili to sve. To su pojedinci odradili i mislim da ima negde u nekom fajlu, ali bilo bi samo super da to nešto pojurimo i na sajtu i ono sve. Biće generalno, biće na VP Srbiji i u grupi, u oktobru mi takođe bi trebalo da organizujemo neki Global Translations Day. Ako želite da budete deo toga, da uđete u prevode kao prvi korak ulaska u WordPress, to mi je fenomenalna stvar. Ali eto, kako sam ja ušao u taj neki team review tim, zahvaljujući ovom klinacu u mojim očima, tada je 86, on je tipa 94. 5. mislim. I znam se u meni sad to predaje kako nešto cool, kao ti mora da uđeš u neki team review, ja bi brate, ovo je neki šaban, verovatno loži me da zna. Ali on se ispostavio da se malo kida.
I Mali stvarno znao, tada je nešto, on imao neki svoj već team shop i ono sve, kao kad si već to sve radio. To je otprilike bilo Švajcarska 2014. kada sam ja prvi put ušao u team review team i kao želeo da pišem te WordPress temi, čuo za pravila, čuo za guideline-ove, čuo za sve. Tako da, ovo je prvi korak gde vi možete da odete, da pogledate šta želite da radite ako želite da se uključite u WordPress. Mihajloviću, imate znači make-WordPress.org, imate make-WordPress.org i to je deo WordPressa gde ćete vidjeti sve vaše grupe gde možete da se priključite. Teme su samo jedne od njih. Znači imate tamo i core, design, mobile, šta sve ne, znači pogledajte make-wordpress.org. Generalno bi vama trebali da se objasni šta je taj team review team i otprilike ovo je najviše teksta koji ćete vidjeti na slajdu. Znači da je to grupa nekih volontera, ljudi koji, znači, nema nikog tamo plaćenog i ništa nije plaćeno da tamo neko sedi i da čita vaše teme ili da nemojte da očekujete naknadu za nešto što ćete raditi tamo, očekujte samo naknadu u nekom znanju. Zašto vam ovo pričam i zašto ovo napominjem? Zato što su ovo volonteri i ako vi želite da napravite vaš team shop, koji će da, nemam pojma, da ga izreklamirate preko WordPress.org-a ili kako već, znajte samo da ako okačite neku temu, treba neko određeno vreme da prođe da bi taj neko seo i pogledao vašu temu. Jer ja sam deo tog tima i trenutno ima da 700 etiketa, bilo je oko 1000, gde ljudi kao okače temu svoju, hoće da kao kontributuje svoju temu i onda nas ubije tamo pojedince, ide i juri kao, ajde pregledaj. A on tipa, on je 700 ti u redu. Tako da znajte da ti ljudi su volonteri tamo. Čime se bave, znači imamo te neke 3 stvari koje mi podržavamo, koje moramo da vodimo računa. To je taj neki requirements, te neke potrebne stvari koje team review team zapravo održava. Imamo team unit test, znači šta je to, ovo je sa datom koji je vi sample datom koji ubacujete u vaše WordPress instalacije i imamo plugin koji koristimo, ovaj team check plugin. To je plugin koji vama preporučujem da ako ste vi developeri i ako pravite temu bilo za vas, bilo za klijenta, bilo za WordPress.org, obavezno koristite ovaj plugin. Zašto? Zato što on vam, kako čekiram, proveri. On proverava vašu temu za sve neke nelogičnosti, neke stvari koje ne bi zapravo trebalo da se nađe tu. Tako da cool je čak i ne morate za org, nego čisto iz nekog klijenta nemojte nekom da uvalite neku temu koja je, ajde ne kažem đubre, ali moram. Takođe, taj ceo team review team je tu da vas obuči. Znači ti, ako hoćeš da naučiš kako pravilno da pišeš WordPress teme, ovo ti je jedan od načina. Zašto? Zato što ćeš ti da se nađeš u nekoj WordPress instalaciji sa nekom temom koji je pisao, nebitno, kogod, i to nije baš lep kod. Kad kažem nije lep kod, loš je kod. I ima dobrih napisanih i ti kada možeš da ispratiš, kada pogledaš, recimo, ubaciš tu temu, ubaciš ovaj team review, team check, plugin, i vidiš da on ti izbaci tačno u tom i tom fajlu, na toj liniji imaš problem. Šta je mene nateralo, kako sam ja ušao zapravo, kako me zainteresovao da krenem da učim, je što ja stvarno odem u taj plugin, odem na tu liniju, vidim šta je tu nelogično, onda odem na kodeks WordPress.org i pročitam zapravo kako bi trebalo da se napiše. I to ti je jedan od načina, što ti kada gledaš ko otvoriš neki fajl koji ima 200-300 linije, ti ga scroll, sledeći, ali kad imaš neko da ti kaže, ovo nije dobro, obrati pažnju, ti to kada pročitaš, to ti je kao da radiš live tutorial. Znači, to je meni stvarno pomoglo. Znači, to stvarno preporučujem da probate jednu temu da reviewate. Zašto zapravo cela ova moja predavanja i zašto ovo sve, da vam pokažem zašto je da vas iscimo? Zato što ima 700 etiketa koji čekaju. Znači, 700 novih tema su ljudi napisali. 700 tema čeka da bude odobreno. Znači, 700 tema čeka. Znači, to je otprilike nekih 6 meseci, ako gledate u nasad. U smislu da ja sam danas, kao pre 6 meseci sam okačio neku temu i želim kao da je doniram svoj kod, a neko nije stigao, ovi volonteri nisu stigli da je provere. Znači, to je problem. Ima sad ovih brojeva i kao neke koji su stariji, 650 stariji od 2 nedelje, 673 je stariji od 1 nedelje, 687 više od 3 dana. Tako da, trenutno, samo 80-ak ljudi radi na proveri trenutnih tema.
Znači, 80 ljudi trenutno ima neku asajnovanu temu. Kada vi imate WordPress.org nalog, vi možete tamo da kao, hoću da proverim temu i ti dobiješ jednu temu. I ti onda kažeš, budiš super kulturica, sve, odgovoriš, ubaciš temu, proveriš i kažeš, ova tema je dobra, loša, car ispravi ovo ti je loše, pogledaj u ovom pluginu. Ili možda mu kažeš ako ima više od 5 nekih grešaka, koji su tamo propisani u našem handbooku, prekratko je ovo predavanje da bi on sad sve detalje ispričao, ali prilike treba da se zagrize malo, ovo smo mi radili recimo nekih 6 do 12 sati predavanja, koje su sve zapravo pravila koje treba da se isprate. Oni ljudi pogledaš i kažeš mu, ako imaš više od 5 grešaka, znaš, imaš više od 5 grešaka, tvoju temu ćemo da odbijemo. Onda on mora to da ispravi, okači ponovo i onda vi opet pogledate za nekih 6 meseci i on bude srećan. Znači, napomene da je trenutno 700 tih nekih novih tema čeka da bude uopšte pregledano i ja bih voleo da neko danas pogleda. Evo, Mišel je krenuo, jesi? Tako da ima ljudi koji žele da to rade. Znači, ajmo da pokrenemo, ako želiš da pišeš teme, super je fora, ajde kreni. Samo daj mu priliku. Znači, ništa ne gubiš. Eventualno, ako ne stigneš da pregledaš temu u roku od 7 dana, samo možda kažeš, care, nisam stigao ili ne mogu, ovo je preteško, izvini, slučajno sam kliknuo kao requesta team, tako da možeš slobodno da izađeš. Znači, niko ti neće lupati packi ili šta već, nego eto, možda nešto kontributuješ, možda nešto i naučiš. Pričao sam već o tim pravilima i pravila ima. Znači, pravila stvarno ima. Znači, svaka tema, svaka tema koja dolazi, koja je odobrena u vašoj WordPress instalaciji, neko je seo i tamo tu prošao kroz ceo kod. Znači, taj isto što je probao da ga zezne tim nekim kodom, ovo je seo i pročitao. Znači, to nema nikakve automatizacije, nema ništa. Znači, baš ovi ljudi su seli i odradili, pročitali sve. Tako da, pravila su tu i oni moraju da se poštuju. Znači, pravila tačno. Ako neko kaže ne smiješ da imaš nijedan security propust, ne smiješ da imaš nijedan security propust. Ako želiš da doniraš temu u WordPress.org-u, ne može da bude nesigurna tema. Ne može da bude problematična, da nešto ne radi, da nešto ne poštuje neka pravila, ta tema nikad neće proći. Tako da biste postali taj reviewer i da biste kontributovali WordPressu, potreban je WordPress.org nalog, naravno. Idete znači na wordpress.org i napravite svoj nalog. Dođite na Slack, ko nije na Slack, ko ne zna šta je Slack, to je fenomenalan program sad za chat, imamo ga na WordPress.org-u i ajde da vam ne dužim, imate tamo chat WordPress.org pa vi to pogledajte. Takođe, Team Review Team jednom nedeljno, ti ne vidiš, evo ti ovako, Team Review Team jednom nedeljno ima sastanke i to su weekly sastanci gde se razgovara o tome koji su planovi dalje tima, svašta nešto. Možete da učestvujete u tome, ne morate, možete samo da pročitate chat log, sve o svemu, ako se subscribe-ujete na Make WordPress.org kroz Teams, dobit ćete email notifikaciju, izveštaj sa svakog sastanka, čisto biste mogli da ispratite. Tako da ti sastanci su fenomenalan način da se vi uključite i nije mali broj primjera da je neko iz mase bukvalno prvi put došao i rekao, ja mislim da je ovaj sistem loš i mogli bi se možda da ga promenimo ovako. I onda tim sedne razmišlja. Znači nije svojegledlje u smislu da je jedan čovek tu i da nešto kao odlučuje, nego ne, kao odluka se donose na nivou tima. Tako da, rekao sam već, kada se subscribe-ujete na Make blog, dobit ćete izveštaj tačno sa svakog sastanka šta se radi. Tako da, ono što je vama potrebno jeste da imate WordPress instaliran na vašim kompovima, da ga proverite. Zašto? Zato što će mnogo vam pomoći Team Check plugin i ostali neki pluginovi koji su pogodni za ceo Team Review. Tako kada kažem da bilo koje okruženje, stvarno mislim bilo koje okruženje, i ako vama kao god okruženje da odgovara, ako ti razumeš ili želiš da čitaš samo bez instalirane teme, Gurus i slobodno radi. Moja preporuka je definitivno www. Ako niste ukačili šta je www, to je fenomenalni Vagrant mašina, imate ga na GitHubu koje možete lako da napravite sajte, oponašate svašta nešto. Znači samo www, googlajte i doćete do ovog linka koji je zelen. Takođe, u toj nekoj kombinaciji sa www, kogod čudno to da zvuči, to sam ukačio od nekog Nemca malo na kampu u Švedskoj, www je alat koji vam pomaže da brzo pravite WordPress instalacije. Ono što
kako meni generalno pomaže, je tako što za svaki kamp ili za svaki meetup ili za svaku grupu ljudi koju ja predajem, držim WordPress obuke, imam novu WordPress instalaciju, a da ne bi prošao kroz košmar MAMP Pro, gde pravim novu bazu, skinem WordPress, prekopiram u nekom folderu, ja ga imam unutar Vagranta i svaki put to meni jako pomaže da držim neki progres dokle sam stigao sa određenom grupom. Zašto paralelno imam različite neke WordPress obuke, bila je tada akademija, svašta nešto i meni je super pomogao da kao napravim novu WordPress instalaciju, par klikova. Ako očekivali ste imali www, pa www, ako mislite da ima nešto samo što je v, toga nema, nažalost. www generalno koristim samo sa nekim najbazičnijim mogućim ovim opcijama, to je create i delete. Znači, www create, kada pokreneš iz konzole, on te pita tamo set nekih pitanja. Kako želiš da nazoveš tu WordPress instalaciju, sample datu, wp debug true, svašta nešto. A kad se onda smorim ili ne želim više tu WordPress instalaciju, samo radimo delete. Tako da, kažem da bilo koje okruženje WordPressa će vam pomoći ako želite da reviewate temu. Tako da, čak i onaj XAMPP vaš na Windowsima koji trče na Visti, mogu da vam pomognu da instalirate, pokrenete i recimo radite taj prvi review teme. Tako da nema izgovora ako želite da uđete u WordPress, ako želite se baviti temama. Tako da ubacite taj sample data celog WordPressa i krenite da čačkate. Ubacite naravno wp debug true. Za vas koji to ne znate, to je WordPressov način debug uključen, da svaki put kad imate neku grešku da vam on oštampa kao care, ovu funkciju se već pozvao ili ne postoji ili šta si ovo lupio, majmune. Tako da pokrenite ovaj developer plugin, naravno googlete ako ne znate, developer se zove plugin, imate tamo neki set nekih pod pluginova koje možda dođe sa vašim WordPress instalacijama i koje će vam pomoći, ali generalno TeamCheck je fenomenalan tool da vam pomogne oko svega. Tako da, uključite se u tim, ja sam Milan i ako imate neka pitanja, ovde sam, ako nemate, tamo je klopa, ali to će vjerojatno neko od organizatora da najavi. Tako da, Milan, možete naći Lunch 86, tu sam i na WordPress, i na Twitteru, i na WordPress.org Slacku i bilo gde, Faceu, Instagramu, mailu, na vam je @gmail i imate pitanja. Hvala što ste mi stavili posle pauze. Ništa, pičite na pauzu, pa to je to. Hvala. Svejedno. Totalno svejedno. Dalje, treće predavanje Milan i kako biti profesionalac za IT. Milane. Da preuzmem reč, a? Dobro večer svima, moje ime je Milan Đorđević i ponovo mi je drago što smo organizovali treći meetup gde možete čujete neke sad možda i zanimljivije stvari nego što smo pričali prošlog puta. Generalno, moja tema danas će biti kako biti profesionalac u IT-u. Kad kažemo IT-u, normalno podrazumevamo i WordPress, tako da je to sve ono što danas pričamo možemo da primenimo na bukvalno celokupan IT, ali normalno da možete da se fokusirate samo na WordPress. Ja sam trenutno angažovan u Shindiri studiju kao, pa možemo reći, project manager i slash developer kada treba, ali u suštini u zadnje vreme najviše radim sa poslovima koji se baziraju na project managementu. Samo da se odmrsim. Ono što podrazumeva kako biti profesionalac u IT-u, znači da prosto sagledamo situaciju kada ste početnik, a kada već malo iznapredujete u smislu i developmenta i celog procesa koji stoji iza svega toga. To ne podrazumeva količinu znanja koju imate, već podrazumeva na koji način ćete vi sebe da predstavite krajnjem klijentu, jer u većini slučajeva kao početnici doći ćete u situaciju da vi direktno pregovarate sa nekim klijentom i vi direktno ste, da kažem, i project manager, i dizajner, i developer, i marketinški, da kažem, ekspert, šta li god. Znači, bukvalno ste zaduženi all in one za sopstveni projekat kada ste na nekom početnom nivou. Iz prostog razloga sam imao želju da vam neke stvari kažem i da vam pokažem na koji način biste pravilnije trebali da pristupite kada krećete u celu ovu priču i najbitnije od svega kako sebe da zaštitite, jer
svedoci smo da u našoj zemlji imamo problem jednostavno sa papirologijom i na neki način puno ljudi, na mom ličnom iskustvu, ali i na iskustvu ljudi s koje ja poznajem iz naše branše, su imali problema u smislu toga kako sebe da zaštite, kako da naplate svoj posao, kako da definišu neki scope ili već sate koji su potrebni da se neki posao završi. Tako da ćemo sve to danas da obuhvatimo i normalno zaključit ćemo sa jednim mnogo bitnom činjenicom koju želim da vam prenesem danas, ali o tome ćemo generalno kasnije. Radi ovo, a? Opa, greška. Šta znači to biti u stvari profesionalac u jednoj industriji, a pogotovo u našoj? Kao što vidite, ne podrazumeva da pustite bradu, što većina vas možda ima, ali to ne podrazumeva da će neko da vas shvati ozbiljnije od onoga što verovatno jeste, već je mnogo bitnije da sebe predstavite sa određenim stavom. Dakle, stav koji vam govori ili govori ljudima oko vas da ste vi ono što prodajete da jeste. To jest da znanje koje imate i ne mora da bude na nekom nivou koji je potreban za neki projekat, ali način na koji se vi ophodite prema samom projektu, prema samom klijentu, vas može istisnuti od mase ljudi koja se stvara na različitim poljima, ne samo u IT-u, nego i u WordPressu, i na taj način budete jednostavno vidljiviji na radaru kada je potrebno da se neki klijent odluči baš za vas. Ovo što sam napisao kao pod brojem 2, sposobnost, to je nesposobnost. To je baš ona stvar koju sam malo pre rekao. Ne mora da znači da ste vi eksperti u svemu. To i nećete nikad moći da budete. Učite dok ste živi, niti ćete moći uvek sve da znate. To je nemoguće. Ali ono što trenutno znate i ono nivo dokle ste dostigli, trebate da najbolji mogući način objedinite u jednu priču koju trebate kasnije da servirate klijentu da bi se on za vas odlučio na kraju krajeva. Tu dolazimo do treće stavke, a to je prodaja. Na koji način biste vi trebali sebe da predstavite kao eksperta, to jest kao profesionalca? Prva stvar koju trebate da vodite računa je način na koji pričate. Treba da bude razgovetno, treba da bude sigurno i treba da bude smisleno u kontekstu u kome vi pričate, da kažem, za koji projekat pričate i da budete sigurni makar u ono šta govorite. Znači, ako vas klijent pita za neki feature koji treba da sajt ima, vi morate da znate šta je to. I to podrazumeva jednu pripremljenost pre nego što razgovarate sa klijentom, pre nego što krenete u celu priču i pre nego što se odlučite uopšte da počnete i krenete u tom pravcu. I normalno, četvrta stvar, menadžment, to je ono što sam malo pre rekao. Vi ste sve u jednom kada krećete. Drugačija je situacija kada su firme veće, kada imate department za management, kada imate department za development, za dizajn i tako dalje. Vi kada počinjete, a verovatno postavit ću jedno pitanje kasnije, ali mogu i sada odmah da ga pitam, koliko vas ovde je generalno početnik u IT-u, u WordPressu, u developmentu? Možete podignete ruke? Dobro. Ima vas otprilike, ajde da kažemo pola-pola. Ako kažemo početnik, šta podrazumeva pod početnikom? Da je krenuo možda da radi pre godinu dana. Što ne mora da podrazumeva, neki ljudi jednostavno napreduju brže, neki sporije. Ali u suštini i ljudi koji kasnije, koji već su napredovali ponovo, treba da znaju da rukovode jednostavno svojim projektom i da ne gube vreme niti sebi, a niti na kraju krajeva klijentu. Ovo je slajd baš za one ljude koji su početnici u celoj ovoj priči. Ali verujte, sve ovo podrazumeva i kasniji, da kažem, prosperitet vas kao developera, kao dizajnera, kao WordPress, da kažem, gurua kasnije, kako god. Svako je nekad bio početnik. I odatle se kreće. Znači, svako od nas je nekad bio početnik i to što je bio početnik je dovelo do toga da smo svi nekad pravili greške. I normalno da su te greške nas definisali gde smo mi sada trenutno. Biti profesionalac je znati kako da učite iz tih greške, a većina njih će biti vaše. Mnogo je teško učiti iz tuđih greški, pogotovo u našem svetu, u IT-u, jer se najbolje stvari nauče kada ih vi napravite pogrešno. I iz tog prostog razloga je mnogo bitno učiti iz sopstvenih grešaka. Kada kažemo greška, greška može da bude i način ophođenja prema klijentu, i način ophođenja i način procene u projektu.
i način na koji ste pogrešno procenili čoveka s kojim ćete da radite. I vaš stav koji ste možda izdefinisali, koji je možda previše mlak. Dakle, sve zavisi od toga u kom smeru ste se kretali, ali greška je uvek dobra stvar. Nikad nije loša stvar. I ono što je kao četvrto je generalna stvar koju sam i malo pre rekao, znanje nije presudan faktor. Zašto to kažem? Pa nećete sigurno da preuzmete i nećete sigurno dozvoliti za sebe, iako ste početnik, da neke stvari ne preuzmete da uradite. Ako dođe klijent i kaže meni treba, ne znam, padajući meni, ali mi treba i sidebar i hoću da ima payment metodu i tako dalje, a vi ne znate možda 50% svega toga što je on rekao. To je ono što znači biti profesionalac i kako prodati sebe. To jest prodati ne sebe, nego znanje koje imate. Dakle, pomoći će vam neko. Pitaćete prijatelja, pitaćete kolegu. To je ono što je community, to je ono zašto mi, da kažem, pokušavamo da napravimo, da imate mogućnost da negde nekog pitate iako ne znate da uradite. I to je ono šta vas izdvaja u odnosu na drugi ljude, ta sigurnost koju trebate u sebi da stvorite. I ta sigurnost će normalno klijentu da prija, jer će u vama da vidi neko ko će njemu to da završi. X primera sam video koji su uspeli na ovaj način, uključujući i mene mnogo puta, gde sam neke projekte pičovao na koje 70% stvari nisam znao da uradim. Znači, 70% stvari ja nisam znao da počnem. Ali sam imao priču, imao sam stav, imao sam pristup, znao sam kako to da objasnim čoveku i to je neki put sasvim dovoljno. Kasnije ćete moći da već kada uđete u celu priču da priključite sve te stvari koje vam nedostaju. Angažovat ćete čoveka ili naći ćete dizajnera koji će da vam odradi dizajn ili ćete da pitate brata, kolegu koji je u tome mnogo duže. Znači, to je ono što je srž u svemu tome. I najbitnije od svega ne sme da bude sujete. Znači, morate da budete svesni sebe i morate da budete svesni koliko vi znate, a koliko ne znate. I ova rečenica mistakes are stepping stones into success je baš definisana ovime što sam vam sada rekao. Vi kao ljudi koji, da kažem, ljudi koji su početnici, ali čak i ljudi koji rade već u firmama, a toga smo svi svesni, da pored svog posla koji rade u firmama, pričam za ljude koji su malo advanced, a ljudi koji kreću u celu ovu priču, mnogo najčešće ulaze u freelancing kao neku od prvih koraka svoje profesionalne karijere. Ne samo u WordPressu, već u celokupnom IT-u. I tu već na prvi korak dolaze u situaciju da urade baš ono što sam malo pre rekao. Oni su sami svoj i project manager, i dizajner, i marketinški ekspert, i sve ono što treba jednostavno, i developer normalno, sve ono što treba da bi se jedan projekat završio, jer tako. Tu, na prvo mesto, dolazimo u komunikaciju s klijentom, jer tako. I prvi korak kada imate oko nekog projekta je korak sa klijentom, jer tako. Znači, prvo moramo da vidimo da li nam taj projekat odgovara. To je ono što sam malo pre rekao, da treba da imate svest o svojim sposobnostima. Ali način komunikacije koji vi trebate da ostvarite sa klijentom ne sme da bude obavijen strahom. Zašto kažem strahom? Jer često kada ulazimo u priču, uplašimo se od toga šta ako ne dobijem posao. Početnik sam, nikome neće. Jer tako? Šta ako ne uspem ja da završim ovo, a dao sam rok? Šta će da se desi vama, šta će da se desi nama? Znači, ima puno pitanja koje treba da ostavite sa strane i da sebi izgradite, da kažem, tu neku sigurnost, ono, confidence, da kažem. Sad ne mogu da setim srpske reči, glupost. Ali, u suštini, to je ono što je najbitnije. I pristup poslu koji imate treba da bude takav da klijentu objašnjava da ste vi čovek za njega, kao što sam malo pre rekao. I u freelancingu je to možda i najlakše, zato što u većini slučajeva, ako radite preko Upworka, freelancera, Guru, znači ima milion tih sajtova, vi nemate direktan kontakt sa klijentom. Mnogo je teže kada imate, a nekim ljudima je lakše, meni je recimo lakše kada imam komunikaciju sa klijentom direktno oči u oči. Mnogo lakše mogu da ga procenim, a to ćemo već na sledećem slajdu da vidimo. Mnogo lakše mogu da ga procenim, da vidim na koji način ja trebam da se postavim prema njemu. A pristup poslu preko freelancinga, preko sajtova, da kažem, koji su danas popularni, je mnogo jednostavniji, jer vi u suštini na svim tim sajtovima vidite posao
pa šaljete, da kažem, svoj proposal. U tim proposalima treba da ne budete generički. To je, recimo, prvi korak gde bi ja, recimo, uradio da sebe predstavim u jednom svetlu kao profesionalca. Svaki klijent treba da ima zaseban pristup. Jeste da je to kontradiktorno sa jednom pričom koju ću da pričam kasnije, ali u ovom kontekstu ovde ne smete da budete generički. Treba od vas da vidi da ste vi čovek pod brojem 1, da vi imali problem. Tu ponovo dolazim do one strane, ne morate da ga razumete vi. Pozovite prijatelja koji će da vam objasni to koji je možda od vas već napredovao više. I onda, kada ste uspostavili taj neki kontakt sa njime i on je vas odabrao iz nekog razloga, recimo, ja sam počeo svoju karijeru u freelancingu i radio sam većinom Smart TV aplikacije za pametne televizore, gde smo imali na Upworku jedno 3-4 projekta koje smo odradili. I način na koji smo mi pridobili klijente je taj što smo, prilikom naše karijere stekli neke diplome koje su bile, da kažem, potpisane od strane Samsung kompanije, a Samsung je bio, da kažem, glavna firma za razvoj Smart TV-a, ona je počela, da kažem, u tom domenu da radi. Iako te diplome nisu svetski priznate, one su možda za naše podneblje. Drugi radio dizajn za te diplome. Oštampane su i dobili smo potpise. Samo način, ta činjenica da smo mi imali te diplome nama donela posao. Čak nas nisu pitali da li smo radili pre toga aplikacije, bilo šta. Znači, nismo imali, ali smo pristupili profesionalno, a nismo imali nikakvo iskustvo. Ništa, nikad do tada u životu nismo imali niti kontakt sa klijentima direktan, niti razgovor sa njima, ništa. Sad, kada bi se izrazio žargonski, rekao bi jednu bezobraznu reč u 4, 5, 6 onih Asterixa, nas je. Ali neki put je i to dovoljno, biti možda malo srećan. I kada dođete do tog stadijuma da možete da dobijete neki posao preko freelancera, onda freelancinga preko ovih sajtova ili već u Srbiji kada razgovarate sa nekim klijentom ovde, imate puno ljudi koji su ovde našli početničke poslove, uradili su sajt za ovog, za onog, znači ima i toga, znači nije samo ovo bitno. Dolazite do drugog problema, a to je kako da odradite estimaciju. Kako da definišete cenu. Drugi strah koji postoji ovde je da trebate da krenete sa što manjom cenom. Što manja cena znači on će mene preodabrati, jer tako? To moje lično iskustvo govori da bi trebalo da zaboravite. Jer tržište nam je preplavljeno Indijaca, Kineza, raznih ljudi koji rade za mizeran novac, imaju i iskustvo, i timove, i svašta nešto od ljudi. I to tržište je bilo popularno jedno vreme dok nisu uvidjeli kvalitet. A kvalitet je postao ravan nuli. Zato su ljudi počeli, pogotovo klijenti sa raznim projektima, da traže alternativu. I alternativu su, nažalost ili na sreću, pronašli u istočnoj Evropi, pogotovo u našem podneblju, Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje, gde su ponovo došli do nekih nižih cena, ali te cene su daleko više nego što su oni davali. Pričam za Indijce i za ostale stvari. Tu dolazi do straha koji vi prenosite u smislu sami sebi, da trebate da imate što manje rate. Što manje rate da biste dobili posao. Moja preporuka je, ako pomislite na neki rate, pomnožite ga sa 0,5. 50% od tog rejta koji ste u sebi. Ako ste mislili 4 evra, stavite 6. Ili ako ste mislili 8, stavite 12. I bolje da ubodete jedan projekat od 10 koji će da radite po toj ceni, nego da radite 10 projekta od po 4 evra. To vam je moja topla preporuka, jer to ponovo vas predstavlja i diže u smislu profesionalnosti koju vi imate prema poslu. I u velikom problemu je ovde što postoji sujeta sa strane koja je mnogo rasprostranjena, pogotovo kod nas, jer smo u takvoj situaciji kako jesmo, da ljudi rade za neki, ponovo kažem, mizerniji novac da bi samo dobili posao. To nije cilj. To je i ovde reflektovano i ne samo u freelancingu, nego u bilo kom poslu i u firmama i gde god se budete našli. Ne dopustite da smanjujete sebe zarad dobijanja posla. Jer to nije cilj, to nije prav put. Prav put je da pokušate da date sve od sebe i da budete jednostavno sigurni da ste dali sve od sebe što se tiče vašeg znanja, što se tiče načina pristupa prema projektu, što se tiče cene koju ste dali i verujte, prećete da dođete do uspeha i prećete da se ostvarite u tom poslu, da dostignete profesionalni nivo nego ovim putem koji sam malo pre rekao koji je loš.
Što se tiče estimacije u satima, to ćete uvek da pogrešite. To vam uvek govorim. Znači, jednostavno je nemoguće dati tačnu estimaciju, to je bukvalno vrlo teška matematika i to kao početnici, a čak i ljudi koji rade mnogo duže, je mnogo teško odraditi. Jer uvek dolazi do nekih nepredviđenih problema, a tu možemo da predupredimo te probleme sa nekim mogućnostima koje ću kasnije da vam objasnim, sa ugovorima, sa order confirmationama, sa raznim stvarima, specifikacijama koje su prethodno definisane. I to takođe je jedna od stavki koje ćemo da obradimo. Sad dolazimo do onog glavnog, da kažem, čoveka koji je vama najbitniji u ovom trenutku. To je klijent. Kako ćete vi njega da pridobijete? Da li je klijent worst friend or best friend? To je vrlo dobro pitanje. U puno slučajeva ćete naići na ljude koji su puni razumevanja, koji će se predstaviti kao vaši najbolji prijatelji, koji će da budu puni razumevanja za sve ono što vi radite i bit će ekstra, u smislu pokušat će da budu drugari s vama. To nemojte nikada dozvoliti. To su ovi pogrešni pristupi koji ovdje imamo. Vi, kada dođete u situaciju da trebate da razgovarate sa klijentom, a verovatno se, evo, podignite ruku, ko je nekad imao direktan pristup sa klijentom? Dakle, ima vas. Podigni malo ruku više, niste... Način na koji se vi prema njemu postavite će da vam definiše projekat od početka do kraja. Ako vi imate čvrst stav, ako ste profesionalni u smislu ove reči koju sam malo pre rekao, dakle, znate koliko vredite, znate šta nudite, znate šta on želi, iako je to neki put teško definisati, ali neću da iskoristim reč laž, jer to nije laž, već je to jednostavno vaša percepcija onoga šta vi umete i možete da uradite, je način na koji trebate da mu priđete. Ispravan način, to jest ispravan pristup, podrazumeva da vi ispred klijenta nastupite čvrsto, sa znanjem koje imate, prethodno normalno možete da se uputite u celu tu priču, da već ukapirate šta on traži i da zatražite i pomoć na kraju krajeva ako ne znate šta on tačno traži, ali to je pristup koji trebate da imate. Normalno, recimo, ja radim sa par klijenta koji su već dosta dugo prisutni kod nas. I sada imao sam i ispravnih i pogrešnih pristupa. Tako da sam napravio i greške, ali sam na njima naučio, koje su, nažalost, obeležile, da kažem, tog klijenta. Ja više od njega ne mogu da se vratim na ovaj ispravan pristup, da ostanem kakav jesam. Jer zbog raznih stvari, a recimo to su stvari koje se tiču direktno tih projekta na kojima smo radili, i upao sam u ovaj problem koji se naziva friend-zoned. Friend-zone problem podrazumeva da vaš klijent postane, po znacima navoda, prijatelj, već prelazi u prijateljski odnos. To nije profesionalno. Ni iz kog ugla ne smete da dozvolite da vam klijent postane prijatelj. Ako vam prethodno nije bio prijatelj. A svi znamo da za prijatelje je najteže raditi. Dakle, tu se svi slažemo. Dakle, koji je tu problem kada uđete u friend zone sa klijentom? Počinje da misli da ćete mu vi neke stvari uraditi za džabe. Jer tako, jer vi ste, jel te, prijatelji. Znači, dostigli se neki nivo, on je vas angažovao, platio vam je koliko vam je platio i dolazite u problem da on sada misli da vi možete, da on s vama može da radi šta hoće. A način koji ste to, da kažem, doprinili da dođete do tog trenutka je krivica bila moja, recimo, lično u tom segmentu, što se razdele telefoni, što se ne definiše komunikacija unapred, kako će da bude, da li će to da bude Skype, Slack, mail, šta god. Zna se unapred kako je i toga se ne menja. Zna se kada su working hours, kad se radi, kad se ne radi. Dakle, sve te stvari mora da se definišu unapred. I to ponovo vas, kao čoveka koji, i to pričam, znači ovo sve podrazumeva i developere, i menadžere, i dizajnere, svako od vas je nekad bio u toj situaciji. Dakle, to je onaj glavni problem koji vi ovde morate da izbegnete. I zato sam rekao worst friend or best friend iz prostog razloga što bolje da vam bude neprijatelj, po znacima navoda, ne da vas mrzi, ali da vas gleda iz jednog ugla, ok, ovo je došao samo da mi uzme pare, ali će da mi završi barem posao. To je za vas dobro, za njega loše, a obrnuta situacija je normalno za njega dobro, za vas loše, zato što će da vas izrabljuje. Doći ćete u situaciju da
ćete neke stvari jednostavno nećete znati kako da odbijete. Tako da je to jedna zamka koju trebate da imate na umu. Pored svega ovoga što sam rekao, najbitnija stvar kako se predstaviti profesionalno u WordPressu, u IT-u, u svemu, je imati proces. Šta podrazumeva imati proces? Kada vi dođete u situaciju, imam jedan workflow chart pa ću vam pokazati posle primer recimo jednog procesa koji bi vi trebalo da imate kao IT profesionalac. Proces podrazumeva da vi imate pripremljen način na koji se ophodite prema klijentu i prema projektu. To podrazumeva da imate pripremljena, recimo, pitanja. Ako pričamo sad o WordPress sajtu, evo nek nam to bude reper, normalno, pitanja koja trebamo da imamo u ovom trenutku pripremljena za klijenta. Šta je ono što se tebi sviđa? Šta želiš na web sajtu? Da li hoćeš slajder ili nećeš slajder? Koji su ti sajtovi koji ti se sviđaju da bi na osnovu njih mogao da dobijem, da kažem, ideju šta ti hoćeš? Da li imaš budžet ili nemaš budžet? Da li imaš fotografa ili nemaš fotografa? Da li imaš slike ili nemaš slike? Dakle, celokupan jedan spisak koji ćete imati pripremljen za klijenta i pripremljen za bukvalno bilo koji projekat, što prvo olakšava vama da sagledate celokupnu situaciju i da možete mnogo lakše da znate na koji način ćete pristupiti njemu i projektu, a s druge strane olakšava i klijentu jer može unapred da vam izdefiniše neke stvari, a da ne gubite vreme u početku ako vidite da on nije pogodan. Jer verujte, postoje, kao što sam malo pre rekao, dobri klijenti i loši klijenti. Loši klijenti će vam uvek ugorčati život. Nećete moći da izađete iz tog vorteksa nikako i način kako da odbijete te ljude je bukvalno da imate proces. Jer ćete unapred dobiti neke informacije i moći ćete da mnogo lakše vidite da li je on pogodan za vaš posao ili ne. Druga stvar, mogućnost automatizacije, a to ću vam pokazati posle jedan link koji možete da ukucate ako hoćete vidjeti kako to izgleda, u smislu da on može unapred, čak i bez vašeg znanja, zivkanja, Skype, poziv, šta god, da popuni formu i da vam pošalje gotovu formu sa informacijama koje bi trebalo da budu bitne za vaš posao, to je za sam projekat. I normalno, pored svega toga je taj osjećaj profesionalnosti, što nije osjećaj, već jeste realnost, jer vi imate gotov mehanizam na koji ćete već unapred da znate šta se od vas očekuje, da li vi to možete da ispunite i na koji način sebe da pripremite za to. I to je ono što vas treba da bukvalno izgura u odnosu na druge ljude. Doći ćete u situaciju, kaže, meni treba da napraviš sajt, ima jedan mnogo dobar video na tu temu, rekao, ja sam ekspert, sve može. Sve može, uopšte nema problema. Dođete u situaciju, on krene i vi normalno zamislite na jedan način sve to, ali on to zamisli na potpuno drugi način. Znači, ne definišete ništa, krenete da radite. I ja sam to radio puno puta, u početku. Kad sam dobio posao, bio sam srećan kao dete. Rekao, odmah krećem da radim, odmah super, ajmo, pravimo, ne znam, sajt, ekstra stvar, sigurno će mu se sviđa, on pogleda sve i kaže, pa nije to što sam ja hteo. Znači, niste unapred definisali specifikacije. Niste unapred pitali klijenta šta on želi, niste mu unapred pomogli da on zna šta želi, jer u većini slučajeva klijent ne zna šta želi. I vi treba da budete taj koji će njemu da objasni to. Zašto imate proces? Kao profesionalac, vaše vreme equals novac normalno. Vi radite taj posao iz ljubavi, što je pod brojem 1, barem ja mogu da puno ljudi pokažem prstom koji će to pre iz ljubavi raditi nego iz novca, ali na kraju krajeva to većinu nas generiše, da kažemo, neki novac za život, jer tako. I imati proces prvo znači sve ono što smo malo pre rekli, ali s druge strane štedi vam vreme. Štedi vam vreme i to ćete kasnije uvidjeti kada budete imali recimo 10 projekta, ne znate kome kako da se posvetite, a niste imali ovo pre toga, predstavlja će vam ogroman problem. I ono što je najbitnije, kako ga napraviti. Jer možda sad vi nemate predstavu šta to znači. Baš me nervira ovaj kabel. Ono što sam malo pre rekla, 5 pitanja odgovora, šta klijent želi i detalji koji su vama bitni. I to je u suštini ono što vi treba da imate. Proces kao proces može da izgleda ovako. Recimo, ovo je jedan chart koji podrazumeva client intake user flow. Šta to podrazumeva? Podrazumeva način na koji vi od prvog pitcha
čoveka koji je došao do vas nekim putem, bilo marketingom, sajtom, Facebookom, Twittera, dakle god danas posao puca sa svih strana, do zadnjeg dela kada vi njemu predočite bukvalno uslove koji su njemu potrebni da bi on vas angažovao. Normalno sve počinje od toga gde vas klijent nalazi. Malo pre sam rekao, website, Facebook, gde god se vi reklamirali. Bilo kao firma, bilo kao freelancer. Ovo podrazumeva za sve. Normalno, malo pre sam rekao popuna te forme. Ovde imate jedan link koji smo mi napravili na našem sajtu. Možete da ga prepišete. Gde postoji jedna takva forma, jedan taj primer procesa koji imamo, a to je prvi korak. Znači, prvi korak je definisati šta klijent želi. I to je ta popuna forme, gde forma stiže na review kod vas ili čoveka koji je zadužen za to, ako ste u firmi, ako ne, onda kod vas lično, jer tako, gde imate 3 scenarija. Klijent objašnjava sve u detalje, što je mnogo retko. Ovo da vam kažem. Vrlo retko i pre bih rekao da se ne dešava nikad, ali mnogo retko. Klijent ne objašnjava sve u detaljima i klijent objašnjava, ali vi uvidite već unapred da on nije pogodan za vas. Nego normalno da nećete da ga ofujete odmah, nego mu dajete šansu, jer tako, da vidimo da li postoji možda neki segment koji ti njemu može da napraviš. Ako vidite da klijent u detaljima objašnjava problem i vi ste već unapred videli da vi možete to da uradite, i to je taj proces koji može da bude online, ali može da bude i offline. Dakle, može vas klijent da kontaktira lično i vi da imate već pripremljen, to je ono što sam malo pre rekao, stav. Dakle, vi kao profesionalci u ovom poslu treba da imate unapred spremljen proces koji će da bude isti za svakog klijenta. Znači, proces koji će da bude isti za svakog klijenta, gde ćete moći da njemu pokažete i dokažete ko ste i šta ste. Kada dobijete ovakav objašnjen problem, normalno da ćete aranžirati sastanak sa njim. Ovo su neke idealne stvari. Dakle, ovo varira normalno gore-dole, sve zavisno od čoveka, sve zavisno od situacije, ali normalno da težimo nekom idealizmu, pa iz tog razloga ovakav jedan čart. Ali dešava se ovo dosta često. Aranžiramo sastanak, klijent dođe na taj sastanak ili bukira, potvrdi, da kažem, datum i onda se ili vi nađete lično ako je on u vašem okruženju ili zakažete Skype sastanak. Dakle, mi smo imali puno takvih slučajeva, ljudi koji su popunili forme, došli, videli, čuli, dogovorili smo se za posao, nismo se dogovorili. Dakle, postoji normalno yin i yang. Tu, na tom inicijalnom sastanku, dakle, mogu tu da stanem kod inicijalnog sastanka, jer ću pre toga samo da kažem, ako se recimo ne desi da je nešto vama odgovarajuće, pozvaćete klijenta i vidjeti da li on može da vam da više detalja, da ga vi preusmerite ovde, ili ćete automatski da ga preusmerite na ovo ovde i preporučiti mu gde ide dalje. Znači, mnogo često se dešava da vi kao ljudi koji rade, kada se ne sklope kockice i da kažem, uvidite da on nije za vas dobar, kao klijent, vi nemate naviku, to ni ja nisam imao do skoro, da ga preporučim dalje. To je ta sueta koja je bila i kod mene prisutna, koja je kod puno ljudi. Zašto? Jer to je onaj drugi slajd, strah od toga da ste izgubili posao. Toga ne smete da imate, morate da budete sigurni u sebe. Kada zakažete sastanak sa klijentom, taj inicijalni sastanak je najbitniji. Najbitniji iz 2 razloga. Ako je live sastanak, znači čovek je kod vas, ili delegacija, čak smo imali delegacije koje su dolazili kod nas u firmu, možete već unapred da vidite da li je taj čovek ili da li je taj klijent pogodan ili nije pogodan za vas iz više aspekta. Kako razgovara? Kako priča s vama? Da li priča snishodljivo ili vas uvažava s poštovanjem? Kako se odnosi prema ljudima u svom okruženju? Kakvu gestikulaciju ima ruku? Kakav ton? Znači, sve to može da utiče na to da znate da li imate posao sa nekim koji je dobar za vas ili nije dobar za vas. I to je isto jedan od načina gde ćete vi vremenom to da usvojite. Znači, to se vremenom dešava. To su one greške o kojima sam pričao. Dešavaće se greške, napravit ćete jednostavno loš izbor. Ali iz tog ponavljanja će se u jednom trenutku roditi u vama nešto što će vam omogućiti da to mnogo lakše sagledate. Normalno, vidjet ćete i u tom trenutku, ako je Skype call,
način govora, način postavljanja prema svemu, da li vam je te detalje objašnjavao dalje ili nije, da li je zainteresovan za projekat isto toliko koliko i vi, ili vam je rekao, treba mi taj sajt za to i to, treba mi što brže. Ako vam kaže tim tonom, vi ćete pitati, pa dobro, ali dajte mi malo više specifikacije. Pa ne znam ja to je meni neki nečak dao ideju, ja to ću da uradim i to je to. Kao ne znam ti ja više detalje o tome. Pa da li hoćemo da sarađujemo? Pa hoćemo, meni treba, ja ću da ti platim. Ja takve klijente odbijam. Ja s njima ne radim. Uopšte ne funkcionišem sa ljudima koji nisu za svoju ideju, za svoj projekat isto toliko, da kažem, involvovani, znači ušli u celu tu priču, a očekuju od mene da ja dobijem viziju od njega. Dakle, to treba da potekne sa njegove strane, a ne s vaše. I kada uvidite da je taj čovek okej i da je projekat za vas, onda dolazi onaj moment o kome sam na početku pričao, kako zaštititi sebe. I to je isto jedan mnogo bitan deo o tome kako biti profesionalac. Kako zaštititi sebe? To su uslovi za posao kada neko hoće s vama da sarađuje. Uslovi za posao su, barem kod nas ovde i dalje svi bežimo od ugovora kao đavo od krsta. Dakle, ugovor je za naš misaona imenica, to sam x puta video. Ugovor je za nas nešto nepojmljivo, nešto što se ne važi, nešto što će svako moći na sudu ili već gde god, to ne postoji. To nije pravni akt. A to je u stvari jedna alatka koja može mnogo da vam pomogne. Možda ne u pravnom smislu, jer ja ne znam nikog, verujte mi, ko je sa ugovorom za nešto što mu se desilo izašao na sud, ali to je jedna moralna stvar koja obavezuje čoveka koji je s vama sklopio posao da ga do kraja ispuni. Normalno to zavisi od vas, ali i od njega. I tu su sada neke stvari kao što su uslovi za rad koje vi imate, recimo uslov da nećete da počnete projekat da radite bez 50% uplate avansa. To je jedan od standardnih, da kažem, ako gledamo WordPress sajt, recimo kada ja radim WordPress sajt, moji su uslovi da neću da počnem posao bez 50% uplate avans, 25% se uplaćuje nakon, da kažem, izvršenog projekta i pre nego što se odradi prva revizija, ako postoji uopšte revizija za nešto, a revizija je dorada postojećih funkcionalnosti, i nakon 75% uplate, sajt je gotov, uplaćuje se ostalih 25% i tek onda setujem sajt live kod njega. Znači, klijent ne dobija ništa od mene dok ne uplaci 100% novca. To je recimo moj način na koji radim. Postoji i drugi slučaj kada imate 50%, 50%. Imate 50, 20, sve zavisi od projekta, ali ovo vam je otprilike neki reper. Najlakše vam je možda 50% uplate unapred, kada dobijete projekat, radite ga, završite sajt i kada vam klijent da go, onda vi prebacite, dobijete sledećih 50% i onda prebacite sajt live. Nikad nemojte da dajete nešto klijentu dok vam ne isplati 100%. Jer nam se dešavalo dosta puta meni lično da sam neke stvari uradio baš iz onog friend zone problema. Može. Izvrsni. Nemojte. Stavim dalje, zadnje predavanje za večeras je Aca Drivić, on predstavlja interesantne javnosti biblioteke. Aca? Hvala. Moje ime je Aleksandar, kao što je već nešto rekao, i danas ćemo malo, znači, o nekim JavaScript bibliotekama, znači, koji vi kao WordPress developeri možete da koristite u svakodnevnom radu za rešavanje nekih jednostavnih problema, znači, koje imate sa zahtevima sa web, koji vam stižu, generalno, za izradu web portala. Pre nego što krenemo, znači, da kažemo sa bibliotekama, da kažemo nešto malo o JavaScriptu. JavaScript je kreiran 1995. godine od strane Brenda Neicha, koji je to vreme radio za Netscape firmu, ako se sećate možda Netscape navigatora, nekada brausera za Microsoft Windows. I on ga je napisao za 10 dana. Znači, toliko mu je generalno trebalo da napiše
ono što je tad bilo verzija 1 JavaScript. JavaScript znači, se generalno koristi kao jezik znači, za izradu web aplikacija i najviše se koristi za manipulaciju DOM elementima. Možda se koristi kao čisto funkcionalni jezik, na primjer za matematičke operacije i ostalo, ali se najviše koristi za manipulaciju DOM. 1997. godine je odobren kao jedna implementacija ECMAScripta. ECMAScript je praktično standard koji je definisan od strane V3-a, koji definiše jezike, skriptne jezike koji se koriste, znači na webu ili u software developmentu ili generalno. ECMAScript 99. je osnova za današnji modern JavaScript. Znači, tad je došlo u neki, da kažem, stadijum, gde je, da kažem, ono što mi sad danas koristimo kao JavaScript, tad je ustanovljeno, znači, velika većina pravila, znači, funkcije i ostalo, koje mi, kažem, zovemo danas modernim JavaScriptom. 2005. godine Jess James, jedan developer, uključuje termin Ajax kroz JavaScript, koji nam omogućava da kroz HTTP zahtev možemo da povlačimo podatake sa web servera ili bilo kog drugog izvora podataka, bilo je to file, bilo da je baza podataka ili nešto treće, kroz XML HTTP request. Ajax i generalno, ne znam, znači vas koji koristite, je način na koji možemo da prikažemo neki podatak na web stranici bez učitavanja, znači ponovo ili refresha te stranice. 2009. godine izlazi ECMAScript 5, 2015. ECMAScript 2015, znači promenio je i od sada će da ide tako uglavnom prema godini. Mada kažu ECMAScript 2015, ECMAScript 5, isti je da kažem generalno naziv. I 2016. godine te sad izašao je ECMAScript 6. JavaScript danas, kaže, jedan od najpopularnijih, znači, programskih jezika za programiranje web aplikacija, ako ne i najpopularniji. Kažu da to neko laički rečeno sveto trojstvo za web čine CSS, HTML i JavaScript. Ja mogu da kažem da se složim u 99% slučajeva da je tako. Rekli smo već, najčešće koriste za manipulaciju DOM-om. Broj 1 jezik po repozitorijima na GitHubu. Znači, uglavnom se, da kažem, stvari koje danas pišu developeri, koje su, da kažem, pin-top ili šta već. Najveći, znači, broj repozitorijima na GitHubu je upravo, znači, projekti pisani u JavaScriptu. Kaže, prema nekim istraživanjima, baš sam samo prošao, znači, da vidim generalno koliko je to tačno, 16 minuta se napiše svaki 16 minuta se napiše neki JavaScript framework ili biblioteka. Da li je to tako tačno? Ja verujem i da jeste, jer je jako, znači, popularan jezik. Node.js, ko je čuo za Node.js? Radio neko sa Node.js-om? Node.js, znači, radno okruženje omogućuje full stack razvoj aplikacija, što znači da vam za izradu web aplikacije, na primjer, za koje neke stvari vam bio ranije potreban i PHP, sve to možete napišiti danas u JavaScriptu. Znači, ako iskoristite Node.js radno okruženje. WordPress i JavaScript. WordPress se u velikoj meri oslanja na JavaScript, čime on svoje biblioteke koristi. Ovo su samo od neki, to možete da nađete na WordPressovom sajtu. Backbone.js je neki mini framework pisan u JavaScriptu i on, na primjer, u WordPressu igra razne funkcije. Ja, na primjer, koristi se kod grida, ako ste nekad, znači, dodavali, kad dajete slike one kao attachments ili šta već. Backbone je, na primjer, tu iskorišćen kao JavaScript. Cropper za kropovanje fotografija, na primjer, je uključen WordPress. Ja još nisam video, znači, direktno gde se on koristi, ali, kažem, takvu informaciju sam dobio. Nisam baš ušao da pogledam gde je to. jQuery framework, naravno, mislim da ste čuli sve, WordPress je jako oslanjan na njega kao JavaScript biblioteku. jQuery UI za vizualizaciju elemenata
I TinyMC je, poznato je sigurno, znači odmah editor kada dođete da uređujete znači, bilo koji artikl, to vam je onaj editor gde pišete praktično tekst i komande, znači gore koje pravite za editovanje tog ili formatiranje tog teksta. To je TinyMC biblioteka koja je napisana u JavaScriptu. Kao WordPress developeri, znači često ćete se srećati situacijama gde morate da napravite neku manipulaciju domom ili manipulaciju postojećim HTML elementima ili šta već, da bi dobili željeni rezultat, znači izgleda neke stranice ili bilo kako zahteva koji imate za izradu ili bilo šta. Meni kao developeru, znači ja sam prvenstveno backend developer, ali vrlo često znači, moram da iskoristim nešto i za frontend i da praktično tu granicu između backend i frontenda nekako povežem. Generalno mi u tom znači, razmišljanju radu šta već pomažu biblioteke koje ćemo sada da pogledam. Select2. Jednostavno JavaScript biblioteka napravljena znači ono da select box, znači praktično koji imate HTML element, vam bude sličan kao autocomplete pretrag. Kao na primjer kako kucate u Google, znači neki search termin i odmah dole vam znači izađu neki rezultati znači koje vam on predloži. Isto znači ovako njega možete da koristite na taj način. Vrlo je jednostavan. Imate znači autocomplete pretragu, to smo već rekli. Možete znači izvor podataka lokalno, znači možda bude neki fajl, možda bude znači hard code vrednosti u HTML-u. Ili znači udaljeno preko Ajax, znači možete iz nekog fajla da čitate, možete iz baze podataka ili šta već. Prevedeno na skoro 40 jezika, uključujući i srpski. Podržan je znači u svim modernim browserima, Firefox, Chrome, Mozilla, to sam već rekao, Opera i tako dalje, čak i Internet Explorer 8. Možete ga naći na adresi select2github.io. Evo jedan od načina, na primjer, kako možete njega da iskoristite. Ovo nam je običan, znači, select HTML element sa nekim vrednostima. I ovo je, znači, generalno jedan način na koji se pozove kroz jQuery. Znači, običan select, znači, element tražite, možda staviti atribut, znate već prilike kako jQuery funkcioniše. Ako ne znate, pogledajte dokumentaciju. I ovo je generalno neki rezultat koji dobijamo. Znači, ono što smo kucali malo pre, kucamo to i slično, sigurno ste videli Google. Znači, u najbližu ruku rečeno. Idemo dalje. Sweet Alert 2. Vrlo često će da se srećete sa situacijama kada treba da potvrdite neku akciju koju korisnik treba da uradi. Svi znamo za običan alert, znači u JavaScriptu, ali on vrlo često, znači ono, prvo što nije vizualno, znači ono, ne izgleda lepo, nije gledljiv za oko, i korisnike, znači, koji koriste to već počinje, znači, da nervira. Sweet Alert menja to, znači, tako da možete sami da vizualite jedan pop-up prozor, koji će, znači, da bude konfirmacija neke akcije koje će korisnik da uradi. Može da vraća success info error poruke, znači da li je ta akcija koju je korisnik znači, zatražio da li je uspela, da li nije uspela, neke informacije, tako to. Auto zatvaranje prozora preko opcije za vreme trajanje istog, timeout, znači običan tipa namestite na 2 sekunde, posle 2 sekunde automatski zatvori. U sam pop-up možete staviti bilo koji HTML kod hoćete, na primjer, treba da stavite u taj konfirmacijski box, treba da stavite neko dodatno input polje koje će korisnik da unese ili šta već. Opciju za potvrdu dana i callback za akciju posle toga. Znači, callback je praktično ona akcija koja dolazi posle izvršavanja određene akcije korisnika, na primjer, ako je kliknuo da, posle toga, znači, možete da pozovete neku funkciju i da kroz tu funkciju kažete hvala vam, na primjer, što ste to uradili ili šta već. Možete ga naći na Limonti GitHub.io Sweet Alert 2. Kako otprilike generalno koristimo? Jednostavno, znači, on ima dosta opcija, znači to ćete da pogledate, znači ako budete išli na sajt. Ali ovo je neki, kažem, najjednostavniji primer. Imamo neki običan button i u njemu pozovemo JavaScript funkciju show Sweet Alert. Ta funkcija
otprilike, znači, može izgleda ovako i tu je važan, znači, svol, znači, tu funkciju je generalno tako pozivamo sweet alert, koje možemo da kažemo, na primjer, are you sure, title, znači, naslov funkcije, tekst, znači, koji će da ide ispod, tip, znači, warning, info, error, show cancel button, na primjer, pokaže, znači, dugme za nepotvrđivanje akcije, confirm button color, da podesimo boju dugmeta, confirm button text, deleted, na primjer, i tako to. Imamo, na primjer, callback, koji, na primjer, kažemo, isto pozovemo, znači, možemo ponovo da pozovemo. Znači, pop-up je da kažemo jednostavno, ovo je obrisano, your file has been deleted success. To otprilike izgleda ovako nekako. Znači, evo, to je sasvim jedan lep pop koji možete vi da stilizujete kako hoćete, kroz one opcije koje smo malo providjeli. To je to generalno. Prilagodni za oko nego običan JavaScript alert da koristimo. A da sami, znači, smišljate pop-up, znači da ga pišete, izgubili biste više vremena nego da iskoristite jednostavno biblioteku. Idemo dalje. Highcharts, biblioteka koja se ne koristi baš toliko često, barem u WordPressu, ali je interesantna, znači, ako trebate da prikažete neku vrstu grafika i neke statistike. Znači, imamo prikaz grafikona, istorija površina, tabela dijagrama, znači, jako je ozbiljna biblioteka, razvije dosta ljudi, polukomercijalne, znači, imate i besplatnu varijantu i komercijalnu varijantu, ali s free varijanti možete da završite veliki broj stvari. Za sve vrste podataka, korisničko pisanje statistike, to smo rekli, možete učitavati podatke direktno, znači ono isto, hard-coded podatke, ili možete da je povlačite preko Ajaxa u real-time-u. Kombinaciju više grafikona u jednom, znači možete da kombinujete grafikone, na primjer, ako vam treba 5-6 grafikona, sve to prikažete kroz jedan. Zanimljivo je, na primjer, da ima 3D grafikone. Znači, to je omogućeno putem Canvas, znači, tehnologije. Možete ga naći na highcharts.com. Evo neko, da kažem, običnog poziva. Možda deluje ovako komplikovanije, ali verujte, nije. Imamo jedan običan div sa ID-em i kroz taj ID, znači, pozovemo kroz jQuery tu funkciju, gde kažemo, na primjer, naslov, na primjer, mesečne temperature, podnaslov, dodelimo mu, znači, x koordinatu koja će da sadrži vrednosti, na primjer, za januar, februar, mart, april, y, na primjer, koja je temperatura trenutno, tooltip, znači, kad vi idete praktično po tom grafikonu i krećete se po tim linijama grafikona koji će on tooltip da prikaže, u ovom slučaju to su stepeni. Legenda i series su podaci, znači, koji ćemo mi da stavimo u taj grafikon. To može, znači, da budu, kao što smo ovde stavili, hard-code podaci. Mogu, znači, da budu i podaci sa udaljenog mesta, preko Ajaxa, iz fajla nekog i tako to. Evo, otprilike, kako to nekako izgleda. Ne znam da li se vidi, ja mislim da vidi se. Znači, interesantno dosta, znači, na brz način možete da uradite prikaz grafikona za bilo koje podatke koje vam treba. Pogledajte sajt, znači, imate jako mnogo primjera, besplatnih primjera tamo i, ono, da kažem, dosta interesantno. Slick. Verovatno je, mislim, najpopularnija biblioteka za slider trenutno. Jer zašto biste svaki put, znači, kada vam treba neki jednostavan slider, ima gomila pluginova doduše za WordPress koji jednostavno omogućava da vi neke fotografije koje imate možete da stavite, znači, u slider i da prikazate, na primjer, na vrhu stranicu, header ili šta već. Ali po neki put jednostavno odlučite da vam ne treba toliko. Znači, zašto bi se sad instalirali ceo plugin samo zbog jednog malog slidera koji treba prikažete 5-6 slika. Znači, i onda jednostavno možete da iskoristite slik. Znači, on je full responsive slider. Konfiguracija je sasvim omogućava za drag itema preko miša, to je, da kažem, nešto standardno, infinite scrolling, funkcioniše čak i bez CSS3. Znači, ne morate, znači, da primenjate nikakve CSS3 standarda na njemu da bi on funkcionisalo. Znači, right of the box praktično funkcioniše. Možete ga naći na Killer GitHub Slick. Evo, ništa posebno komplikovano. Ovde su, znači, jedan običan div i elementi, znači, sa slikama u njemu. Dole radimo poziv, slick, na primjer, isto kroz jQuery.
infinity true, na primjer, vrti non stop, slice to show koliko da prikazuje, slice to scroll koliko da scrolluje, center mode znači da li da bude centriran praktično te slike koje će onda prikazuje. Variable width omogućava znači da te slike mogu da ne budu uvek skalirane znači na jednu veličinu, nego mogu da budu na više veličine. Evo, na primjer, sa prošlog meetupa su neke sličke koje sam odabrao. Tako to generalno funkcioniše, vrlo jednostavno. Znači, i to vam, po meni bolja varijanta ako vam treba za nešto sitno. Znači, da slider funkcioniše bez plugina. WordPress plugina, to je. I na kraju imamo Fabric.js. Isto biblioteka, da kažem, koja se možda malo ređe koristi, ali je jako robustna. Znači, koristi, da kažem, u profi varijantama. Stabilna je, jako dugo se održava, jako veliki broj ljudi je održava. Generalno se koristi za kreiranje vektorskih grafika, SVG, praktično može da radi manipulaciju sa SVG-om kroz canvas element. Podržano u modernim browserima, podržava masking, crop, pattern ascension, vidjet ćete kad vam pokažem treći slajd šta je to u stvari tačno. Može da generiše SVG grafike ili da radi se učitanim, znači ako imate neki SVG file sa kojim treba da radite manipulaciju, možete znači ovo da ga učitate i da manipulišete znači s njim, možete ga smanjiti, zoomirate, rotirate, menjate mu boju čak. To parcijalno učitavanje striga, znači ako imate neki veliki SVG koji se stoji od manje grafika, možete samo parcijalno da uzmete, na primjer, deo te grafike i da mu promenite neki atribut. Možete ga naći na fabric.js.com. I on se, kažem, vrlo jednostavno poziva. Zato što je ova funkcija, na primjer, ovo što vidite dole za poziv je potrebno, na primjer, samo ovo. Canvas, znači instanciramo Fabric Canvas i sa Canvas elementom koji imamo taj ID. Ovo, na primjer, imamo primjer samog funkcije, doduše on ima na njihovom sajtu ćete vidjeti isto ima gomila primjera, znači sa kojom možete da radite manipulaciju. Ovo, na primjer, dodaje na neki event, dodaje sliku, na primjer, u taj kontejner za Canvas, što možete da vidite i ovde. Znači, evo, možemo, na primjer, promenimo boju tog elementa koji dodamo u kraju, možemo da izbrišemo element. Ovo sad nije krenuo od početka, ali ok, vidjet ćete kad ponovno učite. Na primjer, evo, dodaje krug, na primjer, i možete da ga pomerate kako hoćete, možete da ga zoomirate, možete da ga okrećete, možemo da dodamo drugi element, na primjer munju, možemo da ga rotiramo, možemo da dodamo sliku, malo je loša rezolucija zato što je to preko screen recordera, ali generalno tako, to je da kažem njegova glavna primjena za manipulaciju sa SVG-om. To bi bilo otprilike to neki biblioteke koji, na primjer, meni u svakodnevnom radu sa WordPressom pomažu da savladam neke zahteve. Ima gomila biblioteka i slobodno, znači, možete da istražite jednostavno na GitHubu, kucite pretragu ako vam zatreba za nešto. Jer JavaScript, znači, sve više i više, svakog dana sve više i više popularniji. I, mislim, kad je već napravljeno da možete, znači, kompletnu web aplikaciju da napišete i da komunitirate sa bazom podataka i sa failovima, šta već kroz Node.js radno okruženje, zašto ne biste, znači, krenuli, da kažemo, u to pravcu u te vode i da saznate malo više o JavaScriptu. To bi bilo to. Kako ima nekih pitanja? Ja se nadam da Nocu neće da me mrzi. To je to. Ima nekih pitanja? Nema? Hvala lepo.